Danijela, Danijela, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro, Veljko, kako si? U stvari, da mi to kažemo našim gledalcima, pre svega dobro jutro, a tebi hvala na pitanju, dobro sam, koje i tebi, kako se to nekad govorilo, od sveg srca također želim da budeš dobro. Sad mogu da budem dobro. Sinulo je sunce, lepo je vreme, leto stiže lagano, bio u pravu nedeljko prošle nedelje kad nam je rekao da će da sine, svanulo nam. Jeste, to je tačno, samo da nije bilo ove muke za recimo taj teo dole centralne Srbije, Kraljevo, za ljude koje je zadesilo ovo poplava. Ono je strašno, ono je strašno. Ja ne znam, ti znaš da ja ne pratim pretarano medije, ne gledam televiziju toliko, ne znam uopšte koliko su mediji posvetili pažnje tim poplavama u centralnoj Srbiji. To otvara posebnu priču. Ne bih baš rekla da je toliko bila akcija pomaganja centralnoj Srbiji koliko je bilo onih godina kad je bila 2014. situacija u Beogradu, recimo, u Obrenovcu i to, je. Da. Ne, znaš šta, zaista da ne ulazim sad u to, muka živa. Ono što su mediji radili zvanični, radili su da opravdaju vlast u svim njenim postupanjima i Danijela, da budemo načisto kad pogledaš sigurno da je priroda neumoljiva i da ne može sve da se predvidi. Međutim, slušajući te ljude koji su u lokalnoj vlasti, koji su u vodoprivredi, koji su u vrhovima vlasti, pa i počeo od ministra, niko ni jednog trenutka nije bar naznačio, neku napomenu stavio da kaže pa bilo je znate i propusta. Ne, neverovatno, sve vreme samo pravdanje, ali meni je najmučnija slika onog čoveka u Kraljevu kome je u jednom sekundu kuća maltene se srušila, jedva su uspjeli da izvuku živu glavu, a da ne govorimo o mnogim drugim slučajima ljudi. A da ne pričamo ne i, o stoci koje njima osnovno Absolutno. Sredstvo života. Da, bilo bi sad mnogo lepo ova priča koju smo započeli, vedro je, toplo, prijatno, konačno se leto vratilo. Kažem da nema svega ovoga unazad nekoliko dana što se dogodilo i sad kreće ta situacija prijavljivanja i eventualna naknada štete. Šta će sad ljudi da urade, ostaje nam da pratimo, pa da vidimo. Pa i to koliko oni novca dobiju za to, to je neka sića. Sića u odnosu na to i na pretrpljeni strah i šok i materijalnoj šteti, da ne pričam. A ne može to da nadoknadi u potpunosti sve ono što se ljudima umeđu vremenu dogodilo i na neki način prosto, kako bih ti rekao, jednostavno ne može čoveku da bude sve jedno. I nisam sad od onih ljudi da kažem za sve odgovorna vlast, ali ko će drugi da bude odgovoran ako ne vlast? Dakle, jednostavno ljudi, dajte da vidimo. Kaže, pa znate, ti vodotoci su bili dosta zatrpani, nisu bili očišćeni. Da, šta su radile inspekcije? Zašto to nisu proveravale? Tak? To je ista priča koja se dešava u Beogradu svaki put kada padne neka malo jača kiša. Tako je. Mi nemamo dovoljno dobru tu odvodnu kanalizaciju. To I često je zapušeno. Upravo to. Da li i onda kada dođe stani pani, kada se desi situacija koja se sada poslednjih godina veoma često dešava, gde smo, prolazimo kroz bare, jezera. Jeste, pa evo pogledaj sad, evo, nek svakom u Beogradu konkretno pogleda te slivnike, recimo baš tamo gde su i autobuska stajališta, vrlo često će vidjeti da su ti ispusti za odvod ispunjeni do vrha, da li zemljom, da li ne znam nekim lišćem još od jesena sa opuscima i tako dalje. I koliko god da se skreće pažnja onima koji to treba da urade, ide tu ono prebacivanje nadležnosti i na kraju krajeva dok se ne dogodi to što se dogodi. Još ovo što se dešava u smislu odvoda i kišne kanalizacije u Beogradu je sitnica spram ovog što se desilo recimo u Kraljevu, Krupnju, Lučanima i tako dalje. I na kraju, obrni okreni, ko tu pomaže, pomaže narod sam sebi. Ta, oni uvek se solidarišu, organizuju. Evo sad vidim na Facebooku, baš danas ujutru dočekujemo, kaže, sve zainteresovane da pomognu ljudima u poplavljenim delovima grada, u pitanju je Kraljevo konkretno. Nalazimo se u selu Adrani kod Kraljeva u 8 sati, mehanizacija stiže iz Čačka, neko iz Novog Sada, neko iz Beograda, neki će doneti pakete, ako ste u prilici, dobrodošli. Da, to jeste poziv ljudima koji imaju i volje i snage i želje i verujem da zaista ima, a opet se postavlja pitanje zašto nismo organizovani i to bi moglo da bude recimo i priča za neke, da kažem, druge vrste programa, što da ne i kod nas povremeno. Ako ništa a imamo drugo, preče posla. Uvijek je tako. Imamo preče posla. Treba sazidati nacionalni stadion. Pa nećemo. Evo, vidiš da nam futbol ide odlično. Odlično. Evo vidi, mi smo sinoć popili celih 5, ja sam za svaki slučaj jutro sustao u 4:30. I mnogo sam se bolje osjećao. Zamisli, nisam mogao da gledam utakmicu. E, sad sam htjela da te pitam, jesi popio nešto za smirenje pred utakmicu? Ne.
Nisam, zato što jednostavno ja nemam ovaj kanal na kome radimo, eto da kažem gledalcima, i onda nisam mogao da gledam prenos utakmice, ali sam se naivno nadao da će istovremeno gledati na sport klubu 1, 2, 3, 4, 5 ili pola 6 ili na petici utakmicu. Tamo je bilo predviđeno da će biti snimak tek kad sve bude završeno, međutim tek posle spoznaje da je 5-0 nije mi palo na pamet da gledam snimak te utakmice. Pa možda smo mogli da se izvučem. Pa dajte, molim vas. Šalio sam se pa mi pade na pamet, ne znam da li su se ovi naši borili kao lavovi, ali je bar izvesno da smo igrali u Lavovu, u tom ukrajinskom gradu, stvarno 5-0, kako god da jeste, šta god da jeste, ovo je, kažem, najteži poraz Srbije od kako smo postali samostalna država. Kako kaže, pretrpeli smo debakl. Da, pa dobro, zamislite da je obrnuto, da smo mi savladali Ukrajinu na njenom terenu ili već u bilo kojoj utakmici. Ne, daj Bože da mi savladamo nekog. Da. Pa, ostaje nam sad utakmica sa Litvanijom, to se igra u ponedeljak, međutim tuga je, već smo sa negativnom gol razlikom, 1-6, dakle minus 5, posljednji smo na tabeli grupi B, Ukrajina je prva, ima 7 bodova, mi samo 1 bod i tako sve stvari. Je li imamo međutim, šanse tu? A pa mi smo tu majstori u kalkulisanju. Aha. Šta, kad, ako, s kim, znaš, mi smo to volimo, to prosto ne bi bilo interesantno da se mi prošetamo kroz neke kvalifikacije. A drugo, kakve su to kvalifikacije kad u grupi nemaš Farska ostrava? Ne daj Bože. To je nama mera. Ne, zato volimo mi tenis. Je li tako? Zato volimo tenis. Tu smo negde svoj na svome. Tu smo sigurni. Nole ima šanse da se plasira u finale, naravno velike šanse. Evo, nastavlja danas u 11, pošto je zbog kiše prekinuto sinoć u Parizu. Tako to biva, da. Garoso, jeste. Ali Dominik Tim, koliko znam, vodi, igra se treći set. Prekinuto je 3-1 u tom trećem setu za Dominika Tima, da, a inače 1-1 u setovima. Da, da, čula sam neki komentar, odlično što je pauza, Novaku će to odgovarati. Šta to sad znači? Pa nemam pojma, kao odmorit će se čovek. Pa vidi sad, recimo, žao mi je što medijski javni servis na kraju krajeva nije obezbedio prenose utakmica, vraćam se na fudbal, ali recimo prenosi i Đokovića. Pa mi je juče bilo simpatično, ide tenis, pa onda zbog kiše prekid prenosa, pa onda utrčavaju srećni ljudi. Kakvo ludilo od programske šeme, ja tebi to ne mogu jednostavno da objasniti. E, ali posle razmišljam nešto, da? Nije uopšte lako biti organizator svega toga. Pre svega pričamo o Roland Garrosu, koliko ti zavisiš tu i od vremenskih prilika i od nekih vanrednih situacija. E sad, verovatno je to, u istim problemima se nalazi i naš nacionalni servis. Ne znaju ljudi, kad se napravi pauza u tom tenisu, nemaju pojma šta da udenu tu između. Kako šta da udenu? Udenu srećne ljude, nego je meni problem šta ćemo sa onim sportskim kanalima koji takođe prenose tenis, pa se to dogodi. Šta oni udenu, a nemaju srećne ljude? A vidiš, da, a nemaju čak ni program između njih. Ne znam, ali znaš kako, u pravu si, nezgodno je planirati, ne mogu da budem, pa svestan sam toga ja. Ali onda kažeš, idemo na varijantu da to ne bude na prvom programu. Prvi program ipak treba da ima jednu svoju dobru, pouzdanu formu, izvesnost i tako dalje, jer je primarno informativno. Čekaj, koliko ima? A onda pa prebasiš na drugi ili neki poseban kanal. Postoji i treći, je li tako? Da, RTS 3 koji je faktički kanal kulture i koji zaista ima dobre i zanimljive sadržaje, kao što ima i drugi program. Da, i vrlo često taj drugi program, u stvari zbog prenosa sednica Narodne skupštine ili ne znam, nekih sličnih događanja ili prebacivanja programa sa prenosa s prvog na drugi ili sa drugog na prvi, trpe dobre emisije, ne samo iz kulture, nego i, da kažem, emisije koje nose baš snagu. Ili, recimo, dobar dramski program. Pričali smo prošle nedelje o tome. Da. Trebalo bi otvoriti, eto, napraviti jedan, barem sportski kanal, nacionalni. Pri javnom medijskom servisu. Recimo. Javni servis da ima jedan, ako ništa, barem u večernjim terminima ili nekoliko sati, da bude samo posvećeno sportu. Tako je, ali već je postignut napredak. Ranije, recimo, kad bi RTS prenosio fudbal reprezentacije, često se događalo da prvo poluvreme krene na drugom, onda drugo prebacuju na prvi, pazi ludilo, i onda kaže šta će biti ako dođe do penala. Gde će to da prenose? Ako je inače pravilima igre predviđeno da ima izvođenja najstrože kazne ili ti 11 teraca. Da, mučeni reditelj gore sedi i misli se, joj, dajte više taj god da se završi i ova utakmica, kraj. Kavari. Ne, pokrene čovek razne stvari. Znaš, Danijela, kad se vratiš unazad, šta se sve događalo, ne može čovek sve ni da pohvata. Jel pratiš sport inače? Pa, umereno do kontinentalno, da se tako izrazim. Ne preterano, pratim, volim da budem obavešten, ali ne, nisam pasioniran i ljubitelj, odnosno volim da pogledam prave stvari. Kao recimo tenis? Pa, zašto da ne? Kao što volim da pogledam, pazi, kad govorimo o politici, dobru emisiju gdje imaš, recimo, zanimljive sagovornike, još ako su suprotstavljeni. Dobro, to i ne možemo da gledamo na našim televizijama. Volim da pogledam dobar dramski program, volim da pogledam dobar film, ne svaki.
I naravno žalim što nemamo neku vrstu, znam, drugo je vreme, ovog obrazovnog prepodnevnog programa. Međutim, kad bi televizija malo učinila napor, moglo bi tu neke stvari lepo da se vrati. Ma školski program kad bi se vratio, ja se sećam kad sam bila mala, to je bilo davnije dana, to je istina. Nemoj ideja kreni. Ali bio je školski program fenomenalan. Jeste. Ujutru si imao mali program, pa je onda tu bila i neka edukativna emisija i bili su neki filmovi, posebno za vreme raspusta dečijeg. Tako zvani zimski đački bioskop. Jeste, zimski đački bioskop, tako je. Onda recimo imaš jedan serijal, nedeljom zvala se serija za decu, Stočić postavi se, gde je maestralnu ulogu imao Milan Gutović u jednom delu. Pa to su bile fenomenalne stvari. Sećam se naziva, ali ne mogu da se setim emisije. Celine, da. Bilo je tu svega i svačega, bez daljnjeg. Znam da je ovo drugo vreme, deca su danas na kraju krajeva ne toliko vezana za klasičnu televiziju. Deca danas na telefonu imaju ceo svet, mogu da biraju, ali upravo televizija bi ipak trebalo da ponudi neke sadržaje. Danijela, verujem i ubeđen sam da bi deca pronašla put do takvih sadržaja. RTS to čini nešto malo subotom, tu negde oko podneva, koliko sam primetio, i radnim danima na drugom programu Najlakša forma. Ubacimo dva sata neke crtane filmove i smatramo da smo formu zadovoljili. Ali mislim da to nije dovoljno. A nije lako ni napraviti taj program dečiji, odnosno školski program. Treba se tu posvetiti tome vrlo ozbiljno. I sad mislim da je tu najveći problem. Što taj školsko-obrazovni program, pitanje da li, odnosno, da li oni uopšte postoje ili ne? Ta reakcija, misliš? Pa sigurno da redakcija postoji, samo na drugi način se to u stvari događa. I sad mi pada na pamet, evo, pogledaj dnevni list danas, inače imat ćemo danas i gosta tim povodom. Vladimir Pištalo, književnik, govori za danas. Iako je dobar ovaj naslov, jel treba nešto da kažeš pre nego što nastavim? Ne, moram da kažem, pošto izgleda da treba kola da se pomere. Ključevi su mi tamo u rancu sa strane. Mislim u zađepku. Pa ja nemam. Praktične stvari, šta da radi. Čekaj, pa to kao treba da se čujemo ding dong. Ko je parkirao automobil ispred studija broj 5. Ali lepo sam stala, nego veliki kamion. Molimo tu osobu. Čekaj da ja istrčim. Istrčat ću ja da vidim za svaki slučaj. Hoću stvarno. Pa živi program, šta da radim? Pa živi program, nego šta? Kamion mora da prođe. Reguliši tamo, molim te, nemoj da trpe neki drugi programski sadržaj. Danijela, pobogu. Samo ti lagano izađe iz studija i si isključila tamo, pošto mogu da nastupe neke specifične situacije, taj mikrofon. Jer naš narod... Reality? Pa ovo je više od realitija na kraju krajeva. Dakle, direktan prenos, pozivam parking servis da interveniše ovog trenutka, da podhitno krenu kola ovde na Košutnjak i da reše ovaj slučaj i da kazne koleginicu Danijelu, pa kad je kazne, jer kako kaže se kod nas, dok te ne lupi po džepu, nećeš se opametiti na kraju krajeva, a ja sam zastao za Vladimira Pištala, tu ću sačekati kad se na kraju krajeva Danijela vrati. Međutim, nešto mi sad pade na pamet, sad ja malo da budem ličan. Danijela, kad si se preparkirala, pobogu? Su ključevi locirane. Muškarci znaju... Ja sve rešeno. Biće rešeno. Ja tamo mislio osvojiću program. Danijela će biti odsutna desetak minuta. Evo šanse da dođem do izražaja. Ne, krenu se da kažeš da hoćeš da budeš... Razočarala si me i kao građanka i kao komunistkinja. Budi ličan. Hteo si nešto da kažeš lično. Bolje i ličan nego dvoličan. Šta ličan? A ne znam, krenuo si da kažeš. Hteo sam da kažem kako sam ja vrlo kasno položio vožnju i nažalost nisam aktivni vozač. Ali bi znao sad da se snađeš? Koliko ima da nisi seo da voziš? Pa za toliko valjda bih znao, pa nisam toliko lud. Pa ne, ne, kad si posljednji put seo za volan? Bože, Danijela, ne smem dalje, pa to nije za priču javno, pa to nije motiv za mlađe generacije. Pa kaži mi samo, čoveče, da znam. Se sjećaš kad sam ovdje objašnjavao da sam kao dete voleo i maštao da ću biti vozač autobusa? Nosi vozačku dozvolu, sljedeći put nas ti voziš do centra grada. I važeće, bez prige. Onda ti ćeš da voziš kola i završena priča. E da, inače... Da vidimo... Kad smo kod automobila, oni stari, što... Znaš ti zašto vozači Juga nikad nisu bili u obavezi da se vežu sigurnosni pojas? Ne. Da policajci ne pomisle da vozači imaju ranac na leđima. Kad smo kod automobila i parkiranja, e, kaže Pištalo, sjajnu stvar, književnik. Niko nam ne brani da učimo od Ile Andrića, a ne od tabloida. Znaš ono, tačno, kad malo bolje pogledaš, je tako? Jeste. Pa šta, izaberi, hajde, vidi šta hoćeš na kraju krajeva. Mada sad je ovo, posle ovog preparkiravanja ili već tvoje intervencije, bilo suvišno što sam rekao. Znači, situacija je napolju pod kontrolom. Biće valjda. Veliki kamion treba da prođe, ja sam stala negde gde ne treba da stanem i tako. Kamion, 600 toni, juri kamion. Žensko! Posle će neko da kaže, ne znam da se parkiram. Znam da se parkiram, nego nisam imala gde. Jel vi pamtite onu seriju Kamionđija? Kako ne? Sad je bio deo te špice. Pamtim je, iz koje reprize? Ja volim onu crno-belu verziju. Šalim se, volim je Kamionđija inače. I to bi mogla da gledam non-stop i Vruć vetar. Tako je. Moglo bi na repeat, na repeat, na repeat. Tako je. Ima ona scena, sad mi pada na pamet, u Kamionđijama crno-bela, kad su se valjda Paja i Jale negde
toliko naradili, pa zamorili i zaspali u štali u senu kod seljaka. I ne mogu da probude paju, pa ne mogu da ga probude, pa ne mogu i tako dalje. I u jednom trenutku je samo neko rekao, pomenuo, ma daj, kaže, majstore, jel može rakija? Na reč rakija ovaj skače i kaže, ma može, kaže, odmah dupla. Na reč rakija naš čovjek se budi reaguje. Opet imaš neke intervencije iz režije? Ne, nisu? Samo sam dobila ovako. Tam sve u redu. Sve okej. Okay. Svaka čast. Dakle, ja rešenje. Se nadam. Živi je program, živi ljudi, problemi, saobraćaj, preparkiravanje, uspešno rešeno. Daniela, kaži, izvini, malo sam ja pošao da mitingujem. Okay. Ja sam samo krenula da kažem broj Vibera, Vibera. Kažeš Viber ili Viber? Ja imam običaj da kažem Viber. Ja sam Viber. Znam da je Viber ispravno. A ne mora da znači, ne znam. Tu je bila debata šta je ispravno, šta nije ispravno. Kad smo kod futbola, to često smo i ovdje, čini mi se, pomenjali, pošto ipak sam malo stariji, pa da li je futbol ili nogomet? Pa dobro, manje više to, nego sećam se da, nemoj da me vučete za jezik, kolegice, ima tu još nekih igre, još postoji tu neka igra reči povodom toga, nego u stvari, da li je Viber ili Viber, nekad je bio jedan futbolski poslenik u Velikoj Jugoslaviji, Slavko Šajber. Ako je Viber, Viber, onda bi taj Šajber sada mogu da se čita kao Šiber. A znamo šta je Šiber. Da. To je to. Naš Viber, Viber, 069-883-7058, ako hoćete sa nama malo da se družite, eventualno napišete tako. Kako ste tipovali da će utakmica da se završi sinoć? Pa, meni je... To je sad vam pametim. Da... Ne znam da li je neko očekivao da će baš da bude 5-0. Vidi, ja sam intuitivno osjetio da će to biti teška utakmica. To je sve što sam mogao da kažem. Ne bih ja to tako smeo olako da predviđam šta bi tu bilo. Na kraju krajeva imaš čak i ove detalje. Vidim još tamo jutros da su zviždali naše himne. Da, to je već kao što stvar nije kulture. U redu, tako je, kao što nije ni u redu kad mi ovde, koliko se puta to događalo, također zviždimo tako himne neke druge države. Mm-hmm. Ja to nikad nisam opravdavao, bez obzira na sve, ali... Stvar osnovne kulture, po mom mišljenju, je sad... Pitanje je da li su moja merila dobra ili ne. To je uvek ta. Ali... Za sebe to mogu da kažem također. Inače, igramo dakle, ovu utakmicu sa Litvanijom u ponedeljak i sad ide ona čuvena fraza šansa za popravne. O, možeš misliti. Koju ti recimo utakmicu reprezentacije, da li Srbije ili nekadašnje SR Jugoslavije ili SFR Jugoslavije pamtiš? A ja ću to jednak reći koju ja pamtim iz svog detinjstva. Ja se ne sjećam ničega. Ja jedino što pamtim to je to. Ono, pamtim u istoriji, zapravo iz istorije te neke moje fudbale, pamtim fudbalere neke koji su imali ono tipa Rut Gulit, onu dugu kosu sa onim dredovima ili kako već. Tipično je žensko imao, pa sagledavanje fudbala. Sećam se nekih italijanskih fudbalera koji su bili popularni tad, sad ne mogu da se setim imena, ali sećam se da su bili ja neki. Sećam se Siniše Mihajlovića isto sa svojom lepom bujnom kosom i tako, on je bio sladak. Tako da žena, šta ćeš? Ne, to je potpuno primereno iz ženskog ugla sagledavati fudbala. Ja pamtim, bio sam dete, utakmicu Grčka Jugoslavija u Atini koju smo dobili 4-2, Karas je postigao gol u posljednjim trenucima i po meni je tada osvanao jedan od najlepših sportskih naslova u štampi. Konačno delo Karasi. Fantastično. Dobro, to je jeste lepo. Lepa igra reči i to je u stvari stvorilo uslove da se odigra majstorica sa Špancima 74. Ovo je pre toga bilo 72. A sve u okviru kvalifikacije za tadašnje Daniela svetsko prvenstvo u fudbalu koje se igralo u tadašnjoj zapadnoj Saveznoj Republici Nemačkoj, pošto je paralelno postojala istočna Nemačka, pa sad ti vidi. Sećam se toga. Sećam se toga, da, da. Bio mi je problem da upamtim ko je glavni grad, ko je od da, te dve. Da, da li imali smo DDR i SR ili tako dalje, pa smo, da, u stvari, ja sad ne znam. Bio je Berlin i Bonn. Tako je, Bonn je bio glavni grad zapadne, a tako Berlin je istočna Nemačka. Da, tako je. Tako. Sve nije vraćeno na ono stanje pre takozvanog hladnog rata. Da. Tako da što se sporta tiče, ja sam pre za to da se držimo tenisa, tu smo negde ziheraši i onda, ako ne daj Bože, Novak bude izgubio danas od Dominika Tima, onda ćemo od drvlje i kamenja na njega. Pa nećemo, ne, vidi, nema ni ovdje drvlja ni kamenja, čak ni na reprezentaciju u fudbalu, jer stvar je koliko smo nešto očekivali, da li smo se razočarali i tako dalje, pa čak i na Novaka Đokovića. Zašto? Što god da uradi, veruj mi, kada je bio u onoj situaciji, kada je imao taj veliki pad, pa se vratio, kao čovjek sam govorio, sve što je uradio, uradio je on svojim naporom, svojim talentom, svojim znanjem, ulaganjem svoje porodice u sve to,
i da više ništa ne uradi dovoljno ne uradi. Ja se slažem. Ali mi smo često takvi da u stvari naše neuspehe kompenzujemo preko sporta, u ovom slučaju preko Đokovića i tako dalje. I onda kada on doživi krizu ili neki pad, onda se naglo menjamo i počinjemo takve ljude da vređamo, da šikaniramo. To mi recimo nije jasno. Mi smo uvek u tom nekom ekstremu. Ili nekoga ekstremno volimo i dižemo i pujemo u zvezde. Tako je. Ili ga srozavamo, pljujemo, pa nema čak unižavamo, ja mislim da je to vređamo. Povezano. To je povezano. Prvo dižemo, a onda to kog smo digli, gazimo. Ali, i to sport pokazuje najbolje kako se to reflektuje na sve sfere života. I to ne samo kad su u pitanju naši sportisti, tako, nego evo sad, na primjer, Nadal. Kada bude sutra meč Nadal-Đoković ili Đoković-Nadal, da ne bude sada da ja favorizujem Nadala, neće tu niko kazati, e, Nadal je odličan, stvarno dobro igra. To će biti vrhunski tenis, kakav god da jeste, da li mi navijali za Đokovića ili ne, ali Nadal je stvarno odličan teniser i ne možeš ti sada da nešto, bilo šta ružno kažeš pa o njemu kreba, kao teniseru. Pogotovo je majstor na šljaci. Apsolutno, to je njegov. Mada pobedio je Federera i da, to je stvarno neverovatno bilo. Ja sam mislila da će, jeste, ja sam mislila da će to biti malo onako napetiji meč, ali lepo ga je oduvao. Pa jeste, na kraju krajeva šta god da bude, to je sad i kako mi doživljavamo, recimo kad Đoković, uzmimo njega za primjer, savlada nekoga, onda mi kroz bombastične naslove kažemo kako je Đoković nekoga rasturio, razvalio, sad upotrebljavam te baš neprimjerene izraze, i obrnuto kad se desi da Đoković ili neki jedan sportista bude savladan, e onda to malo drugačije predstavljamo i tako dalje. Ja sam tu pristalica profesionalno, odmereno, umereno, i kad savladaš boljeg od sebe, ti još više vrediš. Apsolutno. A drugo, ako si zaista pobedio nekoga, onda si dužan da kažeš i da pružiš ruku, i obrnuto, ako si izgubio u stvari od nekoga, to je sve normalno. Ne treba stvari posmatrati baš tako jednostavno. Pa na kraju krajeva svaki teniski meč kad se završi, teniseri se sretnu na mreži, izgrle, izljube, pruže jednu drugom ruku, to je stvarno kad reče to na mreži, fair play. Ja, jeste, na svom Twitter nalogu sam napisao da igram sa osnovne linije sa čestim izlaskom na mrežu. To je sve što sam ja u životu postigao što se tiče mreže. Dakle, ništa odbojka, ništa tenis, eto, društvene mreže, tu nešto se batrgam i trudim se. Dobro, nema veze, jesi se bavio nekad sportom ti? Ja sam, kažu, bio vrlo talentovan za atletiku i to ta neka, da kažemo, možda disciplina na 800 metara, ali nije me nešto baš vačio, a baš kao mali sam bio vrlo trapan. Ozbiljno. Međutim, kasnije imao sam tu nekog dara za trčanje. U fudbalu sam, kažu, imao nekog dara možda da budem golman i tako. Ali daleko je to, Danijela, molim te, kakav evo sport je nešto posebno pobolj. Dobro, baviš se ti sportom, ti šetaš dobro, dosta. Pešačenje, to, pa pešačenje, nije to. Da. Ozbiljan je to sport. Pa jest. Kaže Bojan, evo piše nam na Viberu, kaže, sinoćna utakmica je zapravo bila Černobilj. Da? Pa jeste, na neki način stvarno. Pokupili su nas. Kad ređe Černobilj, pade mi na pamet, je žao si gledao seriju? Žao mi je što nisam gledao. Biće sigurno reprizirana i volao bih da je pogledam. Mada sad slušam ta naknadna tumačenja. Samo jedan lični aspekt, Danijela. Te godine, 86. dobro pamtim, kad se dogodio Černobilj, sticajem životnih okolnosti, ja sam kao voditelj, zabavljač, imitator, putovao sa jednim kulturno-umetničkim društvom u Alžir, gde smo pravili program za naše radnike. Mi smo odleteli u Alžir. Nije kao danas moć komunikacije bila ovakva. Tako da smo mi bili na neki način izolovani od onoga šta se događa. Na povratku iz Alžira za Beograd, noćni let tadašnje JAT-a, ulazimo u avion i na sedištima nas čeka naša štampa, jer avion je doleteo, tanko je gorivo, vraća se nazad, i mi sad pogledamo naslove ozračenost, Černobilj, niko živ ne zna šta se desilo. I faktički smo na taj način saznali da je došlo do velike, odnosno do katastrofe i do svega toga što se zbilo u elektrani Černobilj. Imate sad neke teze po društvenim mrežama da je to bila zavera protiv Rusa, 300 čuda. U stvari, ne mogu da komentarišem seriju, nisam je gledao, naslućujem o čemu se radi. Radi se o jednom sistemu koji je bio neverovatan, koji je u stvari iznedrio dosta nekompetentnih ljudi, i bojim se da to nešto možemo da prepoznamo danas i ovde kod nas. Ja se samo sećam iz tog vremena nekih naših političara koji su se šetali kao i danas pred kamerama i jeli neku zelenu salatu i govorili kako je sve to zdravo i kako nema tu nikakvih opasnosti
znači još tih 80-ih godina. Pa čekaj, je sve to bila estrada. Tako je, pa i pre 3-4 godine kad je bila ona afera sa, da ne pogrešim, aflatoksinom, da ne bude alfa. Da. Jer alfa je taksi, ja ono ću ga reklamiram, nego aflatoksin. To je, dakle, neko od ministara, ili tako, popio neku mleko, čašu mleka da pokaže, Bože moj, kako je to sve pod kontrolom i tako dalje. Kaže, Mare, pa nismo valjda izgubili sa 5-0. Ne smijem da ti kažem, Mare. Rekla bih ti, ali plašim se da nećeš to dobro da podneseš. Dobro, pa jesmo, šta sad, izgubili smo, žao mi je, nisam gledao, ne mogu da ga gledam, komentarišam ni na šta je to ličilo i tako dalje, niti sam stručnjak za fudbal, međutim, jednostavno, nije baš prijatno kad čujete da ste poraženi rezultatom 5-0. Sećam se u vreme ovog našeg selektora Antića, mi smo svojevremeno pre koliko deseta godina recimo tukli Rumuniju tim rezultatom 5-0, pa je baš bilo prijatno. E sad mogu da mislim kako je, kad je obrnuto mogima, i još samo ova rečenica, kad pominjem Rumuniju, sećam se da, evo sad ćemo na reklame, hvala. 6-4 smo igrali nešto u Bukureštu, jao Danijela, kakva je to utakmica bila, ludilo. Izmena rezultata, golovi padali maltene na svaka 2-3 minuta, ludilo. Kao na PES-u. Završit ću, idemo na reklame, kaže Đole, mislim da bi Danijela i Veljko trebalo da preuzme funkciju selektora reprezentacije, bili bi bolji od sadašnjeg Krstajića, pozdrav iz Novog Beograda. Jel može jedna retro imitacija? Ja ne bi da se bavim time. Retro imitacija, dugo godina selektor tadašnje Jugoslavije Miljan Miljanić, na čuveno pitanje kakvi su odnosi u reprezentaciji, znao je da kaže. Moram da napomenem da su odnosi u reprezentaciji jako dobri, odnosi ko šta stigne. Prema tome, ajmo mi na reklame pa ćemo da nastavimo. Mislim da je to bolje. Daco, Daco, izvoli Daco. Dobro jutro svima vama koji ste se sad probudili. Dobro jutro našim gostu. Rade. Rade Radovanović jeste. Dobro jutro, dobro jutro. I sad me oduševio Rade Daco pred sam ulazak u program. Kaže, Rade, da li ja da stavim ove slušalice na uši? Pa kažem, Rade po izboru, a Rade je pre svega i primarno radijski čovjek. Tako, Rade? Apsolutno. U ovom našem profesionalnom smislu, pre svega radijski novinar. Ne znam, u radijima sam radio 25, 6, 7, 8 godina, ne znam tačno, ali jesam. I bilo mi je profesionalno da kada uđem u studio, naravno automatski se stavljaju slušalice, a kad ponekad ne bude slušalice, onda se stavljaju ruke na uši da bih razgovarao tako kako sam navikao sa svojim sagovornicima. Kakav je taj prelaz sa verbalnog na pisano novinarstvo, jer ti imaš na kraju krajeva i tu vrstu iskustva? Pa to je jedno ovako psiho-profesionalno pitanje zapravo. To su, da ne dužim zbog naših slušalaca i gledalaca, ali radi se o bukvalno dve vrste percepcije. Ovo audio novinarstvo, dakle televizija, je zvuk i slika. Slika se percipira na jedan način i pokret, zvuk na neki drugi, treći način, da bi još nema kako sve to. A pisano novinarstvo tek je nešto treće, i jedno i drugo, i pa rekao bih gotovo, ne gotovo, nego sigurno drugačija koncentracija. Drugačije se koncentrišem kada pišem svoje tekstove, ili sada pišem roman, recimo, nego kada govorim ili kada sam u nekoj televizijskoj emisiji. E sad, ono što je za mene pravo medijsko čudo ovih vremena jeste, ne znam da li znate, pa znate vi ste mlađi, pogotovo i mlađi, ali ja sam otkrio ovu internetsku, zapravo googlovsku kombinaciju writing by voice, pisanje glasom. Aha. I to je meni savršenstvo. Nekada davno, pošto sam ja dramaturg, između ostalog po diplomi, pa sam pisao scenarije, recimo, za film Šta je znam, original falsifikata, i onda su bile neke vremenske stiske. I sjećam se da sam 13 dana Jeleni, našoj saradnici, tamo koleginici, diktirao scenariju, tako mi je izgledalo i tako je bilo brže. I tad sam pomišljao, jednog dana ja ću da mislim, pa će ta slova izlaziti i tako dalje. I desi se to. I desi se da ja, ne mislim, govorim, ali sam oduševljen kad vidim da se pojavljuje tekst. Onda sam u drugoj ruci, kako mi kažemo, to redigujem. I to je savršenstvo, zaista.
A pošto ste vi već dramaturg, mene samo zanima kad pišete te svoje kolumne i uopšte novinske tekstove, koliko svaki taj novinski tekst može nekako da bude neka radiodrama? Suštinski se vrlo ozbiljno bavite pisanjem. Recimo da je tako, zapravo jeste. Ono ispod čega se potpisujem, Veljko, ti ćeš to još bolje razumeti zbog godina, ali čini se što sam stariji, sve sam pažljiviji prema toj činjenici ispod čega stavljam svoj potpis, bilo da se radi o mom glasu, mom izgledu ili bukvalno mom potpisu. Nekada nije bivalo tako. Ali veoma mi je to važno, hoću reći, veoma mi je važno to što ostaje iza mog nekakvog rada i truda. Pogotovo što živimo u vremenu takozvanog digitalnog zapisa. Apsolutno. Između ostalog. Danijela je također naša koleginica, da kažem, ovdje sedi troje radijskih ljudi. Da. Tako, i svako od nas na svoj način doživljava radio. Evo, Danijela, ti si nešto, da kažem, i mlađa i sigurno drugačije doživljavaš radio kao medij. Pa, u suštini, to sam ja baš slušam, rekli ste da ste počeli da se bavite radijom 71. Počeo sam da se bavim 71. godine i to po zadatku. Dokle meni novinarstvo savršeno nije zanimalo. Otišao sam u penziju pre 3 godine kao novinar. Ja sam kao jedan od članova FOS-a, Filozofskog fakulteta, Fakultetskog odbora Saveza studenata, gledao da se uvučem po zadatku, dakle, u Radio Beograd, kako bismo neke istine sa našeg bojkotovanog Filozofskog fakulteta, to se sve dešava 2 godine posle 68. Progurali na državnom režimskom radiju. Mislio sam uglavnom sve najgore o novinarima tadašnje. Jeste promenili mišljenje? Pa naravno da jesam, ali o režimskim danas mislim još gore. čekajte, o režimskim, a ne o režimskim. Režimsko-režimskim. Da. Ne, zato što, kažem, evo, Danijela je generacija koja na neki način ima priliku, samo jedna opaska. Kada su meni rade, evo i Danijela tebi da kažem, govorili 80-ih godina o tome kakav je radio bio 60-ih, da. Meni je to bilo neka davna prošlost. Bojim se da sada kada ja nekim mlađim kolegama kažem kako je radio izgledao pre 20 godina, da su to njima takve crno-bele slike u glavi da oni kažu, aman, to nas ne zanima. Ja sam počela i ušla sam u radio preko Dragana Jelića, nekadašnjeg čovjeka sa studija. Naše kolege, legende radijskog novinarstva. Poslije ću da ga imitiram, dobro. Popularni u naše vreme Deda Roda, pošto je tad bio taj neki radio Roda na kome sam ja počela, to je bilo davnih godina, još isto kao student. I nekako kad se to podvuče pod kožu tako kako je bilo tada, a radio nekada i radio sada, mislim da ne mogu da se mere osim čast izuzetcima, eto, nekih bastiona koji su zadržali to šta je radio, po mom nekom mišljenju, i šta bi trebalo da bude. Vi ste radili na Radio Beogradu, možda, eto, jedino, jedan od, ajde, retkih radija koji su zadržali te neke emisije i neku kulturu govora. Mogu misliti kako je bilo to 70-ih? Bilo je, sve je bilo mnogo bolje kad smo bili mnogo mlađi. Vi ćete to vidjeti kako izgleda. A Veljko i ja znamo, ja pogotovo znam to po najviše. Smo se poređali po generacijski. Veljko, ne znam više sada da li smo na vi ili na ti. Pa mi smo kolege, znamo se. Jeste. Ja uvijek imam uvažavanje prema, da kažem, uslovno rečeno nešto starijim kolegama i obraćam se uvijek na vi, a opet Rade, poznajemo se i onda ja tražim taj neki balans da izrazim poštovanje, a da to ne prema bude veštački. Prema tim starijima budite na vi, a mi ćemo biti na ti. Da, to je to. Htio sam da kažem, zanimljivo mi je, rekao si, taj radio iz 60-ih i tako. Taj radio ja označavam jednim sloganom iz tih vremena, ali bio je zapravo reklama. Meni je ostao u svesti kao deteto, a to je za kvalitetno delo kupujte paraćinske štofove. I to je bilo na Radio Beogradu, prvom programu. Emisija koju sam ja čekao, mnogi čekali, bio recimo Mala prodavnica ploča u 14:30, onda su bile vesti dana. U 15:00. Prošli vek, prošlo vremena, ali dobro je da se sećam. Ali pošto su već neka nova vremena, Veljko je malo pre nešto pričao kao nije primereno neke reči da koristi u programu. Bavite se pisanim novinarstvom, vi ste jedan od osnivača Lista Danas. I to jeste povod zašto smo između ostalog pozvali kolegu Radovanović. Sad sam sebi govorio u glavi, došao si zbog Danas, a nisi zbog radija. Da, ali smo hteli malo da povežemo tu priču, a krenut ćemo i kad danas u... Samo sam htela da napravim paralelu između toga nekad i danas.
novinsko novinarstvo danas i ti naslovi koji su obavezno puni nekih senzacionalističkih i termina i toga, hvala Bogu, danas su nema još uvek. Nećete da pređete na tu stranu. Danas mi osnivači i ovi naši nastavljači toga što smo mi zamislili, zamislili smo jednu vrlo jednostavnu i vrlo komplikovanu stvar. 1937. godine novinari, bilo nas je 13-oro, 14-oro, izbačeni iz raznih redakcija u vreme jedne od najstrašnijih faza Miloševićevog režima. To ne govorim kao novinar, a mogu da govorim i kao čovek. Preživeli čovek iz tih vremena. Imali smo ideju da pravimo novine, da obaveštavamo ljude, da saopštavamo činjenice, dajemo vesti, da to bude objektivno, profesionalno i ništa više od toga. A to je, kao što znamo, to su neki bazični postulati svakog novinarstva, pa i ovog pisavog novinskog. Danas je takav kakav jeste danas, o tome možete objektivnije da govorite vi, naši čitaoci, a i mi jesmo novina, mislim da jesmo novina, da to dokazujem. Međutim, izlazi, na moju žalost, iskreno ovako i ljudsko i profesionalno, puno toga što liči na novine, u ovom smislu kojim sam ih ja jednostavno definisao, a da to zapravo nisu novine. Postoji taj famozni pojam koji ja najčešće volim da izbegnem, mediji. Mediji je prenosilac između nekog, nekih... Posrednik, dakle. I svi su posrednici koji izlaze u formi novina ili su nekakve televizijske, radijske forme, ali je pitanje kakvi su posrednici. Nisu svi posrednici, ako govorimo o pisanom novinarstvu, pa i o televizijskom, radijskom, pre svega pisanom i televizijskom, to nisu sve novine i nisu sve objektivni informatori. Hoću reći, pojedine forme koje izgledaju kao novine su zapravo najgora, da ne kažem najstrašnija, zloupotreba ideje novinarstva, obaveštavanja i tako dalje. Zloupotreba od režima, u ovo naše vreme zna se ko je čijeg, ali to niste me pitali, pa neću dalje. Ako budete pitali, ne, pitat ćemo i razgovarat ćemo. Ja samo da podsetim gledalce naših programa i slušalce na kraju krajeva da povod za ovaj razgovor jeste činjenica da sutra 9. juna u stvari danas navršava 22 godine izlaženja. Dan ranije govorimo o rođendanu danasa. Uostalom, danas se vikendom i pojavljuje kao dvobroj i to je takođe tradicija. Apsolutno si u pravu, Veljko. 22 godine, pa to je... Ne znam, nekad sam se kao mladi novinar i tako dalje čuvao i pazio i bio posebno koncentrisan prema prvoborcima, učesnicima oslobodilačkih ratova i ostalo. I prosto trudio se da budem pažljiv zato što to su neki ljudi koji su preživjeli neka strašna vremena rata Drugog svjetskog i tako i naprosto su zasluživali tu vrstu pažnje. Ali nemojte da mi ukazujete takvu vrstu pažnje. Ja bih da danas i mi u danasu i svi mi novinari u ovoj našoj profesiji da prevaziđemo one naše i svetske i evropske i domaće proseku, više se ne sećam koliko to beše, ali je bilo pre nekoliko godina da novinari u proseku žive 42,5-6 i tako dalje godina, što je jedan stravičan podatak, ali tačan. Dakle, da to prevaziđemo, a da se novinarstvom bavimo kako ko misli i želi u skladu sa elementarnim postavkama naše profesije, što je moguće duže. A konkretno vezano za danas, imao je on vrlo teških trenutaka, pa ste uspjeli da pregurate i da opstane časopis, novina. Odnosno novina. Dnevna novina, da, Dvobroj, subota, nedelja, vikendom, da. Mnogi smo imali strašne vremena i strašne trenutke, ali danas zbog svoje pozicije da je bio antirežimski, mi smo ga definisali kada smo osnivali list, to je jedan građansko-levo-liberalni list, jer smo mi tako, mi novinari koji su bili osnivači, mi smo bili tako postavljeni. Svi smo bili protiv režima, ja sam, nije lepo da tako govorim, ja sam bio među onima koji su izbačeni iz radiotelevizije Srbije zato što sam bio protiv rata, zato što sam bio protiv režima Slobodana Miloševića, zato što sam bio protiv takvog sistema. Zato što ste imali stav? A zato što sam se trudio, i ne samo ja, ali trudili smo se da budemo pristojni i ljudi
dostojni ne tog trenutka, nego onoga što dolazi zapravo. Niko normalno ne može biti za rat, to je lako reći. Ali su mnogi koji su utvrdili da jesu normalni, pa su to zvali patriotizmom, pa su zvali ovako ili onako, učestvovali u pokretanju, potom i učešću nečega što se posle toga ispostavilo kao pre svega ratni zločin. A nekako mi se čini da su sve naše vlasti više manje naklonjene tome da ulazimo u neke ratove, u neke sukobe. Valjda tako treba, a? Ja mislim da smo, kad je da govorim ove novija vremena, uslovno rečeno, od 90-ih pa na ovamo, da znam samo jedno, bukvalno, u Srbiji tri, mogu bih da kažem, političke garniture koje nisu bile proratne ili nisu bile za rat. To je garnitura, nesumnjivo, Zorana Đinđića, mog pokojnog prijatelja. To je bila jedna reformatorska vlada i vlast sa pokušajem da se popravi ponekad i nepopravljivo, odnosno sve što se i ratovima do tada, do 2000-te, 2001-ve, uradilo, ne samo u Srbiji, već na prostoru čitave bivše Jugoslavije. Potom dolazi kratkotrajna vlada Zorana Živkovića, sa koga ja kažem, privatno smo prijatelji, nisam objektivan, predsjednik Nove stranke, koji je možda najbolji politički đak Zorana Đinđića bio, te je i po tim kriterijima kao zamjenik Zorana Đinđića u Demokratskoj stranci bio i predsjednik vlade neko vreme, potom dolaze vlade Vojislava Koštunice, Borisa Tadića i te vlade nisu bile za rat. A onda dolazi to što imamo, 7 godina ove dve vlade ili kolike već na čelu koje je sve očiglednije i sve jače sa Aleksandrom Vučićem, koje nisu za rat, ali to zašto jesu nije ni bolje od rata, iskreno da budu. Evo, ja ću vas zamoliti, Danijela, Rade takođe, nastavit ćemo razgovor jer nas već i podsjećaju da je vreme za reklame. Da, da. Došli smo do onog zaključka, valjda svakome poznatog u vrsti posla kojom se bavimo, da novinari kada je formalno u penziji, u stvari nikada rade novinar nije u penziji. To je nemoguće. Pomislim, ako je na vreme zaražen novinarstvom, onda novinarstvo postane način mišljenja i stil života. Ja neću da brojim godine, ali bukvalno pola veka ste maltene u novinarstvu. Možda čak i više. Možda čak i više. Nisam nikad tako razmišljao. Inače, kad čujem da neko ima godine koliko ja imam, ja ga gledam kao dosta starog čoveka. Ali toliko se ne osjećam. Godine se samo broje, tako da to uopšte neću da ulazim u to. Inače, Rade Radovanović, jedan od osnivača Dnevnog lista, danas je naš gost. I evo, danas je Rade praznični broj, Dvobroj, inače subota, nedelja. I zanimljivo da u dodatku danas, sa povodom rođendana, a prvi broj izašao je 97. 9. jun, to je sutrašnji dan, pišu i dosadašnji glavni urednici. Koliko znamo, do sada ih je bilo četvorica. Upravo tako. Ne samo da pišu, nego smo im dali zadatak da urede svaki od glavnih i odgovornih urednika četvorice, dakle Grujica Spasović, Ramač, dakle Miha, moj prijatelj Miha Ramač, a i ostali urednici su mi prilično dobri drugovi prijatelji. Zoran Spasović, Zoran Panović, moj bivši saradnik, pa glavni i odgovorni urednik. I sadašnji. I Draža Petrović. Sinoć mi se smejao i govorio, morat ćeš da ustaneš malo ranije. Jer zna se da mi nismo ti koji volimo da ustajemo, mi novinari. Ne znam, znam kako je to bio, evo kod Arete i Marete, tako da. Jeste. Draža Petrovića, sad ću zazvučati sebi loše, ali je omiljeni glavni odgovorni urednik i stvarno ga sviga, neću dalje da pričam, ali svaka čast pre trojici ovih mojih prethodnika, zapravo Draženih, mojih vršnjaka, mislim na Mihu Ramača i na Grujicu Spasovića, koji mi je trenutno nekim ispitivanjima u jednoj instituciji zdravstvenoj, pa ga ovom prilikom, što nikada nisam voleo, ali evo, pominjem posebno i predlažem i tražim da izađe koliko danas otuda gde je. A ostali i Grujica i ostala trojica su uredili po 6 strana na svoj način kako su hteli i želili.
i to je plusova suština onoga što je, što nam je vest ili vesti informacije, analize ovih dana. To je ovaj naš praznični broj, praznični, zapravo svečan je, ne kažem svečarski, nije svečarski, ali je jubilarni broj povodom 22 godine postojanja. Inače, Rade, uz rođendan idu i novinarske nagrade Dnevnog lista Danas. To su dve nagrade, tako? Ja mislim da su to zbilja dve nagrade koje su sam vrh profesionalnog tretmana novinara u Srbiji. Mislim, izuzetno su značajne i postigli su taj značaj tokom ove 22 godine. Samim renomeom, hajde da kažem, naših kolega, mojih kolega dobitnika do sadašnjih ovih nagrada. Već je objavljeno, ali mogu da i u ovoj lepoj prilici, prelepoj, kažem da su dve nagrade su. Jedna je Stanislav Staša Marinković, koja je jedna istorijska, legendarna, predivna ličnost. Staša više nije živ, nije među nama, ali jedna istorijska ličnost u jugoslovenskom i srpskom novinarstvu. Staša je od jedne dosadne partijske borbe, nekadašnje one velike crvene borbe, koje su čitali članovi Saveza komunista i oni koji su morali, napravio je u ta vremena jedan moderan, evropski, svetski, postavljen i orijentisan jugoslovenski list, čiju tradiciju, dakle, te Stašine borbe nastavlja list Danas. Nakon Stašine borbe, koja je 94. godine zabranjena, u vreme kad je Gordana Logar bila glavna i odgovorna urednica. Pojavila se naša borba naša i posle borba, naše da, borbe Danas. Danas, da. Da je, to je taj kontinuitet. Upravo je to taj kontinuitet. I ove godine su, dakle, nagradu Stanislav Staša Marinković je dobilo dvoje naših kolega. Jeste, koleginica Tatjana Lazarević, urednica Koseva. Dakle, jedna ličnost, naša koleginica, za koju mogu da kažem da je sva divljenja zaslužuje na profesionalnom planu i na ljudskom planu. Živjeti danas i raditi tako profesionalno i tako značajno, tako etički u Kosovskoj Mitrovici je iznad visokih kriterija naše profesije. To se zaista graniči sa ljudskom hrabrošću i ostalo. Apsolutno sam kao čovjek i profesionalac ponosan na to što koleginica naša Tatjana Lazarević i mlade kolege, uglavnom koje rade na tom portalu u Kosovskoj Mitrovici, što rade i što nam omogućavaju da u istinu saznamo šta je istina na severnom, tom delu severnog Kosova, kako da kažem, i ne volim onaj izraz, mislim, više je besmislen, južna pokrajina i tako dalje, ali i na ostalim delovima Kosova. Dobitnik također, njih dvoje ne dele nagradu, nego su dobitnici nagrade. Stanislav Staša Marinković je naš kolega, meni izuzetno drag i veličanstven u onome što piše i što radi Slobodan Georgijev. Dakle, neko ko obeležava u ovom našem profesionalnom smislu ova naša vremena svojim analitičkim, istraživačkim, a boga mi i uredničkim delovanjem u ovom našem vremenu. I ne samo to, Sloba je dosta prisutan i u programima radija i televizije, prisutan i na društvenim mrežama, vrlo aktivan, vrlo uporan i trpi dosta, boga mi, i kritike. Apsolutno, ali on je... Nije to lako. Ni malo nije lako, on je jedan od reprezenata, od predstavnika te, ne mogu da kažem najnovije, ima i mlađih od Slove Georgijeva, premda je mlad čovjek, ali predstavnika mladih profesionalaca i profesionalaca srednje generacije kojima su svi novinarski mediji apsolutno, neću da kažem ravnopravni, ali svim barataju na najbolji mogući način. I internetskim novinarstvom i pisanim novinarstvom, Slobina analize u Vremenu se mogu čitati Retini, to je zbilja. Zbilja, ko hoće da zna i sazna zašto nam je tako kako jeste? A nikad bolje nije bilo? Nikad nije bilo. Govorite o zlatnom dobu. Zlatno doba, da. Od kolevke pa do groba najlepše je zlatno doba. Pogotovo kad kupimo tono i po koliko sam video zlata i tako dalje. Ne znam šta ćemo sa svim tim. Kupujemo svoje, je li tako? Ja se zovem Jorgovanka, a predsjednik mi tepa zlato. A ne, pogrešio sam. Šalim se. Da se vratimo na Georgijeva, pa da onda pređemo i na nagradu Nikola
Burzan. Upravo to. Dakle, o Gergijevu za sada toliko što bi se reklo, predivan, fenomenalan, poznavalac toliko ovih bitnih oblasti, M života, M politike, M sporta. M, ja sam to nekada zvao fenomenologija svakodnevnog življenja, odnosno ovog života. To su, vrlo smo ponicili na ove svoje dobitnike. Ja sam bio jedan od članova žirija koji su dodelili ovu nagradu, pa sam još onako baš veoma, veoma zadovoljan tom činjenicom. Druga nagrada koja se dodeljuje, nagrada Nikola Burzan. Nikola Burzan je jedan od takođe osnivača, jedno izuzetno značajno novinarsko ime u kategorijama, u prostorima zapravo bivše Jugoslavije. Dakle, ja kao neko ko je živeo pre svega u onom prošlom veku, ali sam i ovom, imam te kriterije i gledam da ko je, kako, na kojim nivoima bio u kategorijama Jugoslavija, Srbija, Republika. Nikola Burzan je pojam jugoslovenskog, evropskog pa i svjetskog profesionalca. A po njemu se zove, po Nikoli Burzanu, naša nagrada koju dodeljujemo najboljem po oceni žirija, novinaru, novinarki, redakcije Danasa. Ove godine je, na moje također posebno zadovoljstvo, dobitnik, malo da kažem moj jac, Aleksandar Milošević. Urednik ekonomije u Dnevnom listu danas, da. Vrlo zanimljivo, izvinjam se što prekidam Rade, ako mogu da iznesem taj utisak, dosta složene ekonomske kategorije, pojmove i sve to što nam se događa, vrlo zanimljivo, vrlo prijemčivo piše za širu publiku, što i jeste u stvari karakteristika dobrog novinara i pravog intelektualca. Ekonomija mi nikad nije bila bliska, ja to ne znam. Po svojim orijentacijama sam neko nešto drugi. Studirao sam psihologiju, dramaturgiju, nebitno, bavio se veći deo života novinarstva. I onda mi je bilo važno da razumijem te osnovne kategorije. A što se ekonomije tiče, bilo mi je bitno da zaradim što je moguće više i da mogu da potrošim još više. A zahvaljujući ovom svom mladom i dragom prijatelju, kolegi Aci Miloševiću, Aleksandru Miloševiću, ja razumem, verujem i siguran sam i naši čitaoci Danasa, šta je to što se dešava u domenu srpske ekonomije, regionalne ekonomije, evropske, svetske i tako dalje. I zbog toga smo ga, a i zbog uredničkog rada u Danasu, nagrađen je nagradom Nikola Burzan. Ja moram da vas pitam nešto, pošto slušam vas što pričate i to je stvarno okupljen krem novinarstva kod nas u listu Danas. Znači da ljudi razmišljaju, da ljudi vole da čuju neku reč koja je malo drugačija od svega onoga što nam servira trenutna vlast. Svesni smo ipak toga da nije baš sve onako ružno ili lepo kako nam pričaju. Koliki je tiraž Danasa? Tiraž danas je, hajde ovako da vam kažem, tiraž danas je, ja mislim, jedno 4-5 puta manji, možda i više. Možda i 10 puta manji. Nego što bi realno trebalo da bude. To me samo zanima. Tiraž danas je neuhvatljiva kategorija i ja mislim da se kreće u rasponu od 10.000 pa do 50.000 kada govorimo o vikend izdanjima. Ali, postojeće, moram sad da biram svaku reč, postojeće prodajne mreže u Srbiji, svaka čast svakome i hvala svakome ko nas tretira kao novinare jedne novine koja se prodaje, imaju, ne znam od koga su dobili zadatke ili zadatak i tako dalje, da se danas ne vidi na kioscima, da, kao što nam se dešavalo posljednje 2-3 nedelje u centru Beograda, kod jedne prodajne mreže, danas uopšte nema, jer sve je prodato već, tako dalje, to nije tačno. Dakle, postoji zadatak od strane ove vlasti, a kako je ova vlast pre svega dominantno jedan čovek, on je čovek koji se pomno bavi medijima, novinarstvom. Bavi se on svime, da. I ima slogan svoj, ja mislim, jedan dnevni životni princip. Ja ne čitam danas, kaže predsednik Srbije. To sam upravo hteo da podsjetim i gledao se našeg programa. Na neki način se predsednik time prosto i ponosi. A onda zanimljivo je zašto ovakva reakcija prema Dnevnom listu danas od strane distributera, ako postoji tvrdnja da je danas Dnevni list koji nema uticaja, da ima tako mali tiraž. Čemu onda, ako možemo da kažemo, strah? Jel vi sebe doživljavate na neki način kao gerilu? Na izvestan način, da. Ali
što mi je na izvestan način životni stil i meni i dobrom delu ovih mojih kolega generacijski u Danasu i ne samo u Danasu, ne da iskren da budem, nego moj Danas, jedan su osnivači i to je naše, ali naše je i vreme. Naše je sve što je pravo i profesionalno i dobro. I komo sreće da je Danas jedan od, hajde da kažem, nekakvih ekskluzivnih listova koje kupuju nekakve intelektualci, neki koji su stalno protiv režima, a Danas je bio, nije bio režimski list niti kada su na vlasti bili oni koji su vlast zahnivali na principima za koje se zalaže i zalago i Danas. Da, ali to jeste ona logika nekih ljudi koji danas opozicijalno razmišljaju i koji kažu ja ne glasam sutra za promjenu ove vlasti i za neku buduću vlast da bi je bio podanik, nego naprotiv da bi bio njen kontrolor. Upravo to. Suština, jedna od suština novinarskog posla, zanata, nas novinar, jeste da svojim radom, koliko god je moguće više u interesu javnosti, u interesu običnog čovjeka, kontrolišemo vlast, svaku vlast. Tako je. Da se ona ne bi otrgla ne samo od naroda, nego na kraju krajeva i sama od sebe. Upravo to. Pa i ona koja je najbolje, verovatno je podložna kritici. I nikada nije toliko dobra da na kraju krajeva je ne bismo kritikovali, jer to u stvari činimo ne zbog vlasti, nego primarno zbog građana, zbog ljudi koji trpe posljedice ponašanja svake vlasti. Upravo to, ono što se kaže u teoriji i u praksi zbog javnog interesa, zbog opšte dobra. Tako je. Inače, Rade, zanimljiva je tema i kad govorimo o Danasu, ja kad opet razgovaram sa ljudima, ima primedbi gdje ljudi kažu šta vi meni o nekom Danasu koji je također jednostran, ali na drugi način. Ja često kažem u redu, ja to mogu da prihvatim. Ja sam čak svjestan da moje kolege koje rade u Danasu su dovoljno samokritične da mogu da kažu šta nije dobro u Danasu, ali isto tako koliko kao čitalac Danasa znam, to je da uvek možete pročitati reakciju nekoga ko se našao povređenim ili smatra da treba da uzvrati i da odgovori, što opet jeste uloga medija. A to je pitanje već etike, morala i ličnog stava i opet ovog odnosa prema javnom interesu i opštem dobru. Ako si ovaj profesionalac, pošten čovjek, onda ne možeš da tvrdi, možeš da tvrdiš, ali nećeš biti u pravu, neću biti u pravu da smo mi bezgrešni. Od tamo posle imam više primjedbi na svoju novinu nego mnogo koji drugi kritični čitaoci i tako dalje. Ali nikome nije uskraćena mogućnost i pravo da kaže svoje. Izuzev onima među nama, odnosno u našem društvu u Srbiji, koji su što se mene tiče i tiče kriterija Danasa, preko crte onoga što je ljudsko, civilizacijsko i ostalo. U Danasu ne mogu da se pročitaju tekstovi i nađu mišljenja onih, kojih je sve više, na moj žalost, koji su profašistički, fašistički, nacistički, orijentisani i tako dalje. Oni imaju svoje medije. Govorimo o medijima, govorimo o Danasu. Danas sad čini i napor da dođe na neki način u situacije da se bori za svakog čitaoca, u situacije upravo da se radimo na pošten način bori da zaradi. I evo sad ide i ova kampanja da se na neki način pomogne i elektronsko izdanje lista. Kao što je problem mnogim našim čitaocima da kupe novinu Danas na kioscima, nama u Danasu je još veći problem da preživimo kao novina i kao Danas, zato što u evropskim i svjetskim razmjerama mediji žive od svojih čitalaca, gledalaca, slušalaca, od oglasa koje naručuju, zna se ko naručuje i tako dalje. Mnogim ljudima koji bi hteli i mogli u Srbiji da imaju oglas u Danasu, stavljeno je jasno do znanja da će imati posljedice. Ja sam kao jedan od osnivača koji brine i o tome da imamo oglase, da možemo na taj način da zaradimo, da moje mlade kolege dobiju jako male plate, ali ne možemo drugačije više. Sam bio u neprijatnim situacijama i sada ponekad da me ljudi koji podržavaju i hoće da pomognu Danas, mole me, kažu mi da nađem način kako da nam plate, ali da ne objavljujemo oglase. Tako. Da, da. To je apsurd života i statusa pozicije novinarstva u Srbiji danas. Što govori opet i o stvarima koje su bile karakteristične za 90. Danijela, reklame će uslediti. Ja predlažem posle reklama još kratko, ako nije problem, da zadržimo Radeta. Ne znam, ja mislim da nam je stigla gošća. Ne znam, možda nam je stigla gošća. Onda ćemo da privodimo razgovor kraju. Rade neće
ćeš nam zameriti. Tam posle, zvaćete vi mene ponovno. Sigurno, jer ovo je pričana i ispričana. Jeste. I dakle, došli smo u situaciju, da li Rade, evo za kraj, da li veruješ kao čovek, kao kolega, kao građanin, da će doći vreme u Srbiji kada, evo, neće biti ovakvih stvari o kojima smo sad upravo govorili, da će vlast uticati na to gde će ko i na koji način da se oglašava u kom mediju? A u najkraćem da ti kažem da u tako nešto ne verujem, ja ne bih živeo u ovom Beogradu i ne bih radio ovoj svojoj novini i ne bih ništa činio niti za danas i tako da, što bi značilo, digao bih ruke i više se ne bih borio. Ja ne volim krupne reči, ali ponekad ih izbacujem. Biti novinar danas zbilja znači boriti se za pristojan život. Ne samo svoj, već i ljudi sa kojima se živi i tome slično. Uskoro ćemo, ja mislim, ćemo mi živjeti u boljem vremenu do koga ćemo doći zahvaljujući pre svega ljudskom građanskom buntu i pobuni, građanskom ustanku koji tinja i koji će buknuti u ovoj našoj Srbiji. To će biti ustanak i borba za pristojan život, pristojnu vlast i civilizacijske uslove života u našoj Srbiji. I ovdje ćemo je da stavimo tri tako tačke, je. Pa ćemo se ako ništa vidjeti kad budete izdali knjigu. Na tome radite ozbiljno. I to će biti povod za naredno gostovanje. Rade Radovanović, evo završna reč, idemo na reklame. Rade, zaustio si da kažeš nešto i da to bude... Knjiga koju pišem, koja se tiče nas, naših vremena, ali pre svega 98. 99. Ima naslov još jedno 150 strana za sada, naslov je Smeh pod vešalima. Rade Radovanović iz Vidimo danasa. Se u šetnji večeras. Da, Rade. I, vidimo se na ulici. I čestitke svim kolegama iz danasa za 22. rođendan. Hvala vam najlepše. Ostaje nam da se borimo dalje. Jako. Dobar dan, sad mogu već da kažem. Ne. 8 je sati, ne još. Kažu do 9, kažu do 9, ne znam. Jel da? Do, nema veze. Ispratili smo Radeta, pričali smo dosta ozbiljno o nekim aktuelnostima i o novinarstvu danas u Srbiji, a sad ćemo da se ozbiljno bavimo nečim što je hrana za dušu. Tanja Vučković, PR Lagune, nam je došla u goste. Ja sam, sad smo pričali u ofu, ja sam bila šokirana kad sam shvatila da je večeras 20. noć. Ne večeras. Pardon, sledeće nedelje. 14. 14. Da je 20. noć knjiga. Jeste. Noć knjige, najpre dobro jutro. Gledaocima, lepo vam je ovde da vam kažem. Gledala sam samo na ekranu, ali predivno izgleda. Hvala, uživate, hvala. Mogu da primetim. Da, noć knjige, sve se zahuktava. U petak, 14. juna, od 17 sati do ponoći, 20. po redu noć knjige. Dva puta godišnje za sve one knjigoljupce znaju dobro te datume i planiraju u svojim kalendarima, zato što je to neverovatna prilika da se po najpovoljnijim mogućim cenama kupe najbolji svetski hitovi i knjige domaćih autora, predivne knjige za decu. Noć knjige ima, ja bih rekla, nekoliko obeležija. Jedno od njih je druženje sa piscima, budući da Laguna ima preko 300 domaćih pisaca i mi se trudimo da svaki pisac koji ima novu knjigu između dve noći knjige, između juna i decembra meseca, bude naš gost, da poseti neko od naših knjižara, druži se sa čitaocima, potpisuje knjige i mislim da smo nekako uspeli da razbijemo tu famu da pisci se ne vide, da se oni samo čitaju, da sa njima ne možete da razgovarate, da ne možete da ih pitate. Dakle, naši pisci su obični smrtnici i pričaju, naravno, i druže se sa svojim čitaocima kad god imamo priliku za to, bilo na promocijama, bilo na sajmu knjiga, bilo na manifestaciji kao što je Noć knjige. I uvek su zanimljive sve promocije Laguninih knjiga, to sam primetila, barem ono one na kojima sam ja bila, imalo je šta i da se čuje i da se vidi. Hvala. To u današnje vreme nije lako, budući da mi imamo promocije skoro tri puta nedeljno, s obzirom na veliku produkciju koju Laguna ima, ali zaista se trudimo da nekako svakoj knjizi, svakom piscu damo određenu individualnost, odnosno da pustimo da ta knjiga govori sama za sebe i taj pisac i da se mi prilagodimo. Jer nametati sad neku formu koja je uobičajena svakome
ne dovodi do dobrog. Upravo suprotno, treba pustiti da vidimo šta ta knjiga nama može da učini, taj pisac, i onda da zajedno stvorimo neko čudo. I zaista se trudimo na promocijama da to izgleda drugačije, da ne bude uštogljeno, da bude opušteno, da nekad i voditelj možda kaže, pa ja više ne znam šta da vas pitam. O, pa nije to ništa, ovdje imate još veću opuštenost. Na primjer, u sred programa Danijela bude pozvana da preparkira svoj automobil, ona lepo ustane, ode to završi, dakle ništa nije uštogljeno. Ja sam onda shvatio u stvari da ona to namjerava i da je to bio u stvari planirani štos da bi se prikazala spontanost u programu. Ajde. Danijela, Danijela. Pa, da vam kažem, to je život. I ono što sam ja mogla da zaključim, što se mog poznavanja medija tiče, mediji vole incident. Znate, sad kad bih ja ustala, oborila ovo ili prosula vodu. Aj, samo probajte. Znači, to je prava stvar. A u stvari svi mi koji radimo u medijima se trudimo samo da sve bude kako treba. A u stvari je incident taj koji... Dobro, ja mislim da odavno je napuštena ta, da kažemo, uštogljenost, upotrebili se taj lepi izraz i da je na neki način napravljena demistifikacija radija. E, za mene je tu sad samo bitno kako naći finu meru da ne odemo u krajnost koja bi se graničila sa reality. E, vidite, skoro ste opisali i moj posao i promocije. Dakle, ja nekad ustanem, nekad se popnem na fotelju. Prosto, to sve je život i to je sve dozvoljeno. Noć knjige ima malo drugačiju formu. Dakle, pisci imaju svega nekoliko minuta. Kao na traci se smenjuju. Već na sajtu Lagune možete da vidite detalje u vezi sa noći knjige, a od ponedeljka će tu biti raspored pisaca, preko 50 pisaca i prevodilaca, ovoga puta će se družiti sa čitaocima. Dakle, krenula sam da nabrajam. To je prvo obeležje noći knjige, pisci. Drugo obeležje su popusti. Popusti koji su neophodni u današnje vreme, hteli mi to da priznamo ili ne. Te statistike oko pismenosti, čitanosti su poražavajuće. I eto, recimo, taj prvi iskorak i to što Laguna može sebi da priušti dva puta godišnje su neverovatno niske cene knjiga. Popusti se kreću od 25% za jedno izdanje, 30% za dva, 35% za tri i čak 40% za četiri i više izdanja. Inače, oprostite što vas prekidam, vi imate također i te redovne popuste za članove kluba čitalaca, Laguninog jeste. Da. I mogu vam reći da smo mi najveća književna porodica, ne samo u našoj zemlji, nego rekla bih i šire, ja bih rekla i u Evropi, ali ne smem, nemam te podatke. Više od 600.000 članova kluba čitalaca Laguninog ima našu tu čarobnu karticu koja omogućava popuste svakog dana. Ja najviše volim rođendanski popust. On iznosi 40% na tri knjige i tu se počastite onako rođendanski. Dakle, ja kad mi bude rođendan, kuc, kuc, dobar dan. Kuc, kuc, dobar dan, vidite, ja sam ovo izabrao, molim vas, pakujte. Ne moraš ni da čekaš rođendan, ne, možeš to fino i za noć knjige. Ne, ja sam inače član kluba čitalaca Laguna. Mene, ono što je super, pošto nas inače gledaju ljudi širom Srbije i širom sveta, normalno, da. Noć knjige nije samo u Beogradu. Noć knjige nije samo u Beogradu. Noć knjige je regionalna manifestacija i najveća je do sada. Budući da Laguna i Delfi knjižare organizuju Noć knjige, Delfi knjižare su najveći knjižarski lanac u našoj zemlji. I ja sam jako ponosna kad o tome pričam, dok drugi može da otvaraju pekare, kafiće, mi otvaramo knjižare. Najnovija koja je otvorena je u Somboru, u strogom centru grada. Dakle, trudimo se da knjigu vratimo u mesta koje nisu imala knjižare. Dakle, na 59 lokacija u Srbiji, u 29 gradova, ali ne samo u našoj zemlji, nego i u regionu. U Laguninim klubovima čitalaca, u Sarajevu, Banja Luci, Tuzli, u Nikšiću, Podgorici, dakle, gde god vidite Laguna ili Delfi, bit ćemo budni uz knjigu tu noć. Međutim, ja isto tako znam da ima onih koji više vole udobnost svog doma. Ne treba da brinu i oni mogu biti deo noći knjige. Jel to znači da razmišljate o takozvanoj kućnoj dostavi knjiga? Ne da razmišljamo, mi smo pioniri. To jako dugo postoji kod nas na sajtu i Laguna.rs i Delfi.rs. I dakle, tokom tih nekoliko sati, od 17 sati do ponoći, isti uslovi kupovine, odnosno popusta, važeće i na našim sajtovima. A koliko je knjižara, oprostite, u Beogradu? U Beogradu je preko
Sad ću da vam kažem tačno. 12 klubova čitalaca imamo, to je trik pitanje, da vam kažem, to je pitanje iz matematike. Dobro. Ne, zbog recimo konkretno noći. Evo, sad ću sve da vam saberem. Ovako. U regionu imamo 12 klubova čitalaca. Kada od broja 59 oduzmete 12, znači na 47 lokacija u Beogradu, Nišu, Kragujevcu, Kraljevu, Subotici, Zrenjaninu, Somboru, Smederevu, da ne nabrajam gradove po Srbiji da vide gledoci kako znam geografiju, ali suština je dakle da Laguna ima 45 knjižara Delfi. Sve ostalo su klubovi čitalaca, odnosno određene filijale u nekim manjim knjižarama, ali bitno da smo dostupni. Što praktično sad znači kada dođe taj 14. i kad mi odemo u prvu knjižaru Delfi, mi onda treba da odemo i u drugu, i u treću, i u četvrtu, da vidimo šta se, jer svaka od tih Delfi knjižara nudiće neki drugačiji program. Tako je. Nekako uspevamo, iako je Beograd i dalje nekako centar svega, pa i kulture i knjižarskog života, na tri lokacije u Beogradu biće organizovan program. U knjižari Delfi u SKC-u, u novootvorenoj predivnoj knjižari u Knez Mihajlovoj 48 i u još jednoj predivnoj knjižari, mislim bili ste, znate da ne preterujem, pored u Vasinoj 2-4, pored Narodnog pozorišta. Dakle, tu će vaše kolege... Je li tu su ovi radovi u centru grada na broj na poseta? Na ove tri lokacije ne. Imamo knjižaru u Makedonskoj i tu sam primetila da, budući da samo ljudi onako brzo, brzo prolaze, gledaju da što pre napuste to područje obruženo. Možda čak u Vasinoj ima i više posetilaca, zato što moraju ljudi da pešače. A tako je, prelije. A između ostalog moguće, zato i pitam na kraju krajeva. Dakle, pitam, kad kažemo noć, knjige, noć. I nekome je sad noć knjige, zato što nas se gleda negdje na stranstvu, pa zbog razlike u vremenu. Ali kad se vratimo na samu manifestaciju i ta rečenica koja mi je zaparala uho, uvek postavljamo to pitanje, Danijela i ja, kakav je vaš utisak, koliko pre svega mladi ljudi imaju interesovanja za dobru knjigu? Pa mladi ljudi imaju interesovanja za razne stvari, jer ovaj svet je drugačiji postao i nudi razne izbore. Mi smo u poslednje vreme, eto, recimo da bismo se približili toj mlađoj generaciji, plasirali aplikaciju Delfi knjižare koje omogućavaju zapravo, koje predstavljaju elektronski čitač knjiga. Tako da čitaju, ja ih ne bih podcenjivala. Ne, polazimo od toga. Naravno, čitaju, biraju ono što njih zanima, razmenjuju utiske, utiču jedni na druge, ali ja nekako duboko verujem da knjiga nikada neće izaći iz mode i da je to nešto zaista prelepo i neko ko vam pravi društvo. I stvaraju se i neki novi klasici, slobodno mogu da kažem. Stvaraju se novi klasici. Znate li da sam pre neki dan, ne bude sad ja pa ja, ali to hoću da kažem, imao sam dakle jednu knjigu, nebitno zanimljiva, nova, ja je čak nisam pročitao, bio sam stvarno oduševljen kada je mladić vrlo stvarno na lep način ustupio mesto u prevozu starijoj osobi. On je to želeo da učini, čak je pomogao da sedne. Šta sam mogao drugo nego da iz ranca izvedim knjigu i da kažem da li on prihvata ovaj pa pohvalu. Pa lep gest. I on je ostao šokiran. Nije lepo da ja govorim o sebi, ali ja sam to stvarno osjetio. Divno, u stvari, njegov gest je pokrenuo mene. To govori koliko možemo dobro da utičemo jedni na drugi. Apsolutno. Taj efekat može da se širi i evo ja ću sledeći put da poklonim nekom knjigu. A možemo da poklonimo i sad. Možemo da poklonimo sve četiri. Ja sam ovde napravila neki svoj izbor novih knjiga koje su izašle. A kada si Danijela pomenula nove klasike, znam tačno na što si mislila. Čovek po imenu Uve i Fredrik Bakman. Kakav čovek. I budi nešto lepo u čoveku. Jeste. Što svako od nas ima. Bakman generalno, ne mislim samo na Uve. Jeste. Fantastična knjiga koja prosto je fenomen, jer od objavljivanja, to je knjiga, prva knjiga nepoznatog autora. Znači, nije bilo ništa zašto bismo mogli da se uhvatimo da bi tu knjigu predstavili. Međutim, ta knjiga je samu sebe predstavila. Nakon toga su usledile knjige. Koliko izdanja do sad, ne znaš? Mnogo, mnogo. Jer znam, videla sam da se još uvek nalazi među prvih 10 najpopularnijih. Najčitanijih, tako je. Nakon te knjige usledila je Moja baka vam se izvinjava, pa zatim Brit Marije bila tu. I evo, Put do kuće svakog dana sve je duži, još jedna predivna knjiga koja
izlazi upravo u noći knjige, Fredrik Bakman, mala knjiga velikog srca, tako smo je nazvali. Ova knjiga je idealna za Beograd. Put do kuće sve je dobro. Jeste. Dejan Stadoh, ti produži. Da, malo smo to sad kombinovali. A pazi šta meni privlači pažnju, valjda posledica činjenice da sam radio u prostoru koji je nosio duh velikog Dušana Duška Radovića, kako su postale ružne reči. Jeste, ja sam baš sinoć stigla da pročitam tu radiodramu, neobična je i drugačija, nekako kao da nije iz ovog vremena, i ovo je knjiga recimo koju bih ja kupila u noći knjige, zatim Celeste Ng, roman godine Amazon.com, na sve strane Mali požari, zatim Lucinda Riley, očaravajuća U senci masline i zaista nezaobilazni Mario Vargas Llosa, nova knjiga takođe izlazi u noći knjige, Raj na drugom ćošku, i sa ove četiri knjige ja bih ostvarila najveći popust od 40% i obradovala mnoge svoje ukućane, pravo da vam kažem. Evo, mi ćemo sada da imamo popust od 100%, ili tako? 100%. 069-883-7058, ako hoćete fino da dobijete knjigu, neku, Tanja iz Lagune je danas velikodušna, imamo četiri knjige za vas, pošaljite samo svoje ime i prezime, ja ću vam vratiti poruku putem Vibera da znate da ste dobili knjigu, i to je to, nećemo da ništa komplikujemo previše, čekat će vas knjige ovde kod nas u Košetniku. E, to je novitet, tako? Mm-hmm. Znači, prošli put smo knjige preuzimali, to jest oni dobitnici kod vas u vašoj direkciji, a sad na Košetniku. No, ka se prošetaju, lepa priroda. Tako je, tako je. Tanja, hvala ti puno što si bila naš gost. Signaliziraju da kreću reklame. Sve pa onda, čujem. Eto, moramo i to da odradimo. Opet trio radijskih ljudi, jer je i Tanja radila jedno vreme na ondašnjem radiju B92. Zapravo televizija, ali to je to. Ma molim vas. Evo, ja samo da iskoristim još sekund jedan. Znači, ne treba da zovete, možete samo pošaljete poruku. Evo, već su nam stigle četiri prijave. Gordana, Mirjana, Nebojša i Ela, čini mi se. Ela, nije, Ela se nije javila za knjigu, Emilija, eto. Divno. To divno. Su nam ljudi koji su dobili knjige, poslaću vam poruku kad i kako da dođete po svoje knjige, čekat će vas ovde kod nas. Hvala taj. Hvala vama, divno. Hvala ti, Tanja, puno, vidimo se. Vidimo se. Ćao, ćao. Podelili smo knjige, evo samo da kažem još jedan put, znači Mirjana, Gordana, Emilija i Nebojša su dobili knjige Poklon Lagune, pričali smo malo o knjigama, pričali smo o noći knjige koja nas očekuje sledeće nedelje, a ono što nas očekuje, ja se nadam, u narednih nekoliko meseci, to je lepo vreme. Krenuli smo od danas, pa sad možda da krenemo fino da se bavimo ozbiljnije sportom, na taj način što ćemo da izvučemo svoje bicikle i da krenemo da se vozimo. E, Danijela, da li ti voziš bicikl? Vozim, nažalost nemam bicikl i bilo bi super kad bi mi ga neko poklonio, na primer. Šalim se, naravno. Mada nije da se šalim, što da ne, ako hoće. Neću tu reći, sam, izvolite, iznajmim ga. Neću reći ime jedne političarke, tamo negde pre 10 godina, neka biciklijada je bila, i sad tu je bio neki program na Bini, dešavanje, ta političarka stoji gore, dolaze ljudi iz organizacije i poklanjaju joj bicikl. Ja prvo što sam pomislio, a šta bih ja uradio? Ja bih taj bicikl koji sam dobio kao političar tog časa prvom detetu koje vidim u toj nekoj masi poklonio. Ne, došli su njeni telohranitelji, da ne upotrebim grdnu reč, orangutani. Gorile. Spakovali ga gorile i ona je njima jasno pokazala gde to treba da se odnese. Tu sam video šta je ljudska beda. Ko nije za sebe, nije ni za drugoga, veliko, ne, ajde, ja, molim pa to... te. Dobro, na naravno, ali to mi je ostalo urezano i neću reći o kome se radi. Eto, toliko ću što bi rekli neki da očutim, ali da. Mučno mi je bilo, baš mi je bilo mučno, jer ako si već dobila, hvala Bogu, nisi ugrožena, daj nekom detetu neka se radi. Vozi se Beogradom bicikl dosta, ne znam ja koliko je Beograd, kako se to lepo narodski kaže, user friendly, koliko je on prikladan za bicikliste i koliko je lagano voziti bicikl po Beogradu. I koliko je bezbedno. Pričat ćemo o tome za koji minut. Dolazi nam u goste Stefana, menadžer jedne divne akcije koja se evo već šesti put danas održava u Beogradu. U pitanju je Orange Bike Ride, sve to pod pokroviteljstvom ambasade Holandije u Beogradu. Malo je nezgodno i zbog toga što ne postoje te biciklističke staze, malo je nezgodno i zbog toga što je izrovan Beograd na sve strane, ima i rupa gde god kreneš. Evo, čitam sad
na internetu je naš dragi predsjednik pomaže mnogo u sređivanju tih rupa. Evo, dao je izjavu, kaže, znam ja da ima rupa na ulicama i sam izveštavam o njima. Sednem u kola, pobegnem ovim mojima, na kratko vozikam se i sve vidim i onda javljam Drobnjaku, Radojičiću, Vesiću za svaku rupu. Da, on je to izgovorio na televiziji prva kad je gostovao pre neko jutro. Ja tad pomislim i kažem, Bože, uzo mi je lep, ja sam se dugo bavio komunalnim. Pa ne, čovjek stigne, tako da bilo bi lepo ako vidite predsjednika negde na biciklu da vozi bicikli, kako god da se kaže, da vozi. Gošće koju si najavila, ali nije na biciklu, ona će lepo sad da uđe u studio i onda ćemo mi lepo s njom da razgovaramo na ovu temu. Izvolite. E, ali super, evo vidiš, Stefana je obučena onako taman kako pravo žensko treba da se obuče, fino, lepo, haljinica. Stefana, dobrodošla, zdravo. Nisi u narandžastom, ali liči. Jel možete se vozi biciklu u haljinici? Da. Može? Jel da? Voziš bajs? A baš mi pravili vezano za festival, kako devojka čak i u štiklama i u haljini može da vozi bicikl. A šta ćemo sa mladićima i momcima kada idu na posao? Nisu oni za štikle. Ne, jer važi ona pravila ako vozi bicikl, a idu na posao, da recimo štipaljkama zaštite dole nogavice. O, bravo, vidite kako znate. Baš to važi. Pa da. Baš tako. E sad, pazite, ja na posao ne bih došao biciklom zato što bih se oznojio. Ali možda je to ideja nekim poslodavcima da omoguće svojim radnicima da kad dođu biciklom, ako su se malo oznojili, da mogu elegantno da se presvuku i da onda pristupe poslu. Tako je. Također dobra alternativa su ovi električni bicikli. Jer oni, iako pedalate, ne znojite se jer oni vam daju dodatni pogon. Tako da vam pomažu. Ja tako živim na Donjem Dorćolu, pa dok se dignem gore do trga, ne oznajim se kada imam električni bicikl kod sebe. Dobro, jer posle pedalirate, odnosno okrećete pedale kad je negde ravno teren, da? Naravno. To sam htjela sad da pitam. Beograd je prilično nezgodne konfiguracije za bicikliste. Imamo dosta brežuljaka. Pa jeste, ali vremenom se naviknete. Jel da? Vremenom se naviknete, teško je prvih par puta, kao i sve. Ali posle izvesnog vremena je lako i onda se čak i ponosni. Znači, kad nemam taj električni bicikl, a popram se Dorćolom lagano sa mojim običnim biciklom, ja sam presrećna. Jer sam ponosnija na sebe nego kad... Ali nije opet bicikl više i vid rekreacije, mada možemo da govorimo pre svega zbog gužvi u saobraćaju, da je bicikl značajan jer pomaže ljudima da uklone stres, da onda mogu bolje da organizuju svoje vreme dolaska recimo na posao. Prosto kad uhvate neki ritam, onda ne zavise od, jel tako, gužve. Ne zavise od gužve, možeš da stigneš na vreme, uživaš u svežem vazduhu, uživaš u lepom Beogradu jer je Beograd prelep grad. Ili je to ako ideš u haljinici, svi ti tako kliču, pa se ti tako smeškaš i odeš srećna na posao ili srećan, kliču i dečacima. Biciklisti su u stvari sasvim normalni i ravnopravni učesnici u saobraćaju. Tako je, možda čak ja bih stavila i na višu lestvicu s obzirom da nije regulisan saobraćaj za bicikle. Tako da ako ne odgovara šta se dešava na putu, samo se pređe na trotoar. To je za sada prednost, dodatna prednost bicikle. Što možeš da biraš, da li ćeš biti na putu ako se neko plaši ili možda prevelika gužva, onda se pređe na trotoar. E sad ja intervenišem kao čovek koji voli da vozi bicikl, a što meni kao čoveku koji voli da vozi bicikl smeta, a to primećujem kod neodgovornih pojedinaca, da recimo kada je gužva u gradu pa i kada su pešaci po trotoarima, vrlo često voze praveći slalom između pešaka, što mislim da je nedopustivo. Ili to, recimo, čine čak i kroz Knez Mihajlovu, ne pretpostavljajući da neko dete može, recimo, da im se nađe na trasi kretanja. To jeste, to je taj isti, da. To mi smeta, to mi smeta. To treba regulisati. Već ulazimo, a tu onda ulazimo i onu drugu priču, da li se šeta po biciklističkoj stazi? Sigurno. Ne bi trebalo. Pa još i kad bi bilo biciklističke staze. Aha. Imamo ove nove biciklističke staze koje nastaju i nestaju svugde po gradu. Koje nikuda ne vode, jel tako? Da, pa oni se pojave i malo te vode i onda nestanu. A čekajte, što se to tako reda radi iz crtava kad ničemu ne služi? Jel to neka forma i prosto vlast čini da to na neki način kaže pa eto, malo vodimo računa i o tim dokonim biciklistama? Pa možda, mislim, možda je to neki način da pokuže da se trude.
pa možda će vremenom da dođe i do toga da se pojave i ostali delovi tih biciklističkih trasa. Stići će i ta kultura do nas. Dobro, kaži, Daco. Ne, evo, htio sam samo da skrenem sad pažnju da malo pređemo i na Orange Bike Ride. Pa to upravo, da. Večeras, što sam rekla, šesti put, je li tako? Šesti put, tako je, u Beogradu. Odnosno, nije to večeras praktično. To je u 4 popodne se okupljamo, u 5 krećemo sa vožnjom sa Trga Nikole Pašića. Ajde da čujemo šta nas sve očekuje, šta treba ljudi da urade da bi učestvovali. Ništa, treba samo da se pojave i poželjno je naravno da imaju bicikl, jer imat ćemo možda par bicikli koje ćemo udeliti. Tako da treba da se pojave, eventualno da obuku nešto narandžasto, mada smo mi pripremili dosta narandžastih rekvizita za bicikle i za ljude. I to je to, da dođu nasmijeni isto. Ako ne, mi ćemo ih nasmijati i da uživamo. Kojom trasom ćete ići? Šta ćete obići? Aha, pa svaki otprilike deo grada. Polazimo od Trga Nikole Pašića, idemo preko tunela na Novi Beograd. Zatim po Novom Beogradu ćemo ići do Novog mosta, pa preko Novog mosta dole kod sajma i onda tamo Karađorđevom, pa verovatno oko Kalemegdana do Dorćol placa. Pa dobro, to je dobra tura. Pa lepa tura. Ima tu kilometara? Ima, ali idemo sporo, nisam sigurna koliko je ukupno kilometara, ali idemo sporo, idemo da uživamo u našem gradu, da gledamo. Još nas je oduševilo ovo sunčano vreme. Jeste se plašili malo, priznaj. Pa, više smo prizivali dobro vreme nego što smo se plašili. A čekajte, ali imate pomoć s obzirom da ćete voziti ulicama, idete i kroz tunel, odnosno asistenciju saobraćajne policije? Imaćemo i redare koji će da pomognu da to sve bude uredno. Zato što je izazov voziti bicikl po Beogradu, ja ne mogu da shvatim da ima dosta vozača koji kada su takve neke organizovane ture i te kako znaju da negoduju. Ne, ali to sad sam htjela da pitam, će se zatvarati ulice ili... Pa možda da samo dok prođemo, ne vjerujem da će se zatvarati na duže vreme. Što se tiče vozača koji negoduju, mislim da generalno po Beogradu vozači negoduju. Da. To je ako si vozač, a ne negoduješ, prosto je čudno. Da, ovdje se više trubi nego u Guči. Prvo naučiš da psuješ i da legneš na sirenu, onda sve ostalo. Ali moram da pohvalim vozača jer neki dan sam ja imala incident i malo sam se srušila tako bila sa bicikle. Ali su vozači prvi izašli da mi pomognu. I još sam mi rekla kao šta ti gledaš nas, kuda ti ideš, mi ćemo da pazimo na tebe. I ja sam se zaista oduševila. Tako da eto, pohvala. Naravno ima i onih koji trube i ljuti su, ali ima i ljudi koji imaju obzira. Da, treba da prevlada svest da bicikl ne služe samo za rekreaciju, nego da je za ovakve uslove saobraćajni gužvi u Beogradu i dragoceno transportno sredstvo. Apsolutno, i sve više ga ima. I kad se sedne na bicikl, onda zaista primetiš koliko je ljudi na biciklu. A u Evropi posebno, gde god da se krene, to su stvarno biciklističke staze. Neću da pričam o Amsterdamu, evo bila sam sad u Barceloni. Apsolutno poseban deo puta za bicikliste stoje, posebna signalizacija je praktično upotrebljena za njih. Opet tamo negde pričali smo o elektronskom biciklu, pojavili su se i elektronski trotineti koji sam videla da su i kod nas vrlo popularni. Sve to nekako olakšava nam kretanje kroz grad. Tako i nadamo se da će pomoći možda pri planiranju grada da se malo pospeši ta kultura transporta i da se pomogne tako što se napravi neki deo koji će biti za njih. Kako ne bi nastao haos, jer kako raste tih broj bicikala i trotineta koji zapravo nisu regulisani, ima i puno kola i ima puno i ljudi generalno. Ako se to malo ne reguliše, može biti malo haotično. Još samo jedna stvar, videla sam na Facebook stranici Orange Bike-a, imat ćete i neki fotokonkurs, je li tako to? Fotokonkurs smo imali do festivala, a danas ćemo uručivati nagrade, osvojit će se narandžasti električni bicikl. Kako je to lepo. I kad ste rekli na početku, za one koji nemaju bicikl, druženje je od 4, vožnja se kreće u 5 popodne, rekli ste da ćete da podelite, da to će biti samo u stvari za tu vožnju, tako da neko ne shvati da će dobiti sad bicikl, pa posto može da se ne. I to će biti par, tako da ako se neko pojavi baš na vreme i ako uspe to da se izvede, poželjno je da dođu već sa svojim biciklom. I koliko očekujete biciklista, neka procena? Pa, obično je do sada bilo preko 500 ljudi, a ove godine se nadamo da će ih biti još više. Pa dobro, to je lepa brojka. Malo li je. I svi onako u narandžasto, tako da će grad biti narandžasti po boji neba,
a i po boji ljudi obučenih i bicikli. Nemojte da vas vlast optuži da pripremate neku narančastu revoluciju u Beogradu. Narančasta revolucija već je bila evo, 5 godina pre. Tako da ovo će biti 6. put da ulaze u tu narančastu revoluciju. Rekla si, ili sam ja samo to pročitala, poklanjat ćete i neke majice za prvih nekoliko koji budu... Tako je. Tako je, imat ćemo jedno, između 400 i 500 majici, tako dobro, da ko se povinu. I razne još narandžaste, kao što rekao, rekvizite koje smo išli ove nedelje da pripremamo, tako da sam ja veoma uzbuđena, će biti baš lepo. Znate, kad kažete da se vozi rekreativno, da neko ne pomisli da je to trka, čim kažete bicikl, da je nešto organizovano, neki pomisle, sad ćemo da se takmičimo, ne. Koja je to brzina kretanja, jer to je ispod 20 km na sat? Definitivno. Vidite, sigurno će biti ljudi koji su obučeni onako potpuno biciklistički, da, spremni da ovaj, prođe sve i da budu brzi, ali ovaj, ne, ovo je baš vožnja kroz grad, ovo je vožnja da se prikaže Beograd, da se vidi da može da se vozi kroz Beograd i da se uživa samo u gradu, bez ikakvog trkanja, bez ikakve kompeticije, ovo je baš da se družimo i da... provedemo jedno lepo popodne zajedno. I znate, moja molba svakome koji je u gradu, pošto sam prvi poklonik vožnje bicikla, kad koristite trotoar, vozite pažljivo, ne pravite slalom, poštujte pešake, oni će poštovati vas, ne radite nje. Dobro, sa pešacima danas je malo ovaj, situacija kritična, pošto uglavnom šetaju ovako, ovaj, tako da ne vide, pa čak i mora da se zvoni i viče, ovaj, ali okej. Okay. Da. Sreća pa postoji zvonce. Da. Primetili, ja ne znam da li važi kao pravilo, ali obratite pažnju kad vidite prilog iz inostranstva, iz Evrope, evo baš skoro sam gledao, pa vidite nekog mladog čoveka na biciklu, on ima, dakle, slušalice, ali ne u oba uha. Dakle, postoji svest da jedno uho mora biti slobodno. Tako bi trebalo, ja mislim, po zakonu. Zbog komunikacije. Ma ne treba zakon to da reguliše, to treba da reguliše naša svest. Tako. E sad, to svesti se može doći i na razne načine. Ne, ovo ozbiljno. Ljudi zaboravljaju da je trenutak nepažnje dovoljan, pogotovo kad ste na biciklu. Preporučio bih da oba uha budu slobodna, ali ako baš neko ne može, jedna bi moralo da bude slobodna. I sve oči je otvorene i ono pozadi. Jer na biciklu uglavnom se ne nosi kaciga, tako da taj trenutak pada može biti ovaj, zaista strašan i treba da se pazi. Dobro, velika je prednost što ste vi dobro obeleženi tom narandžastom bojom, uočljivi ste i za ove druge saobraćaje. To je važno. Tako je. Da završimo samo još jedan put. Okupljamo se u 4. U 4 sata na Trgu Nikole Pašića. Polazimo u 5. Oko 6:30 planiramo da stignemo na Dorćov plac i onda se družimo do nekih 8 sati. Znači, sasvim lepo je jedna lagana vožnja od nekih sati i po do 2. Jedno lepo subotno popodne. Jeste, dakle, bit će lepo vreme. Biciklisti na Trgu Nikole Pašića, a ovi sa rovokopačima okupljuju se na Trgu Republike. Već čini mi se nedovoljno raskopa. Okupljuju se na sve strane oni, ali dobro, nećemo o tome. Bicikl se vozi i Nadi, uskoro počinje sezona. Nadi Ciganli, naš sledeći gost, Dragi Jelić iz Ju Grupe, je već stigao. O čemu ćemo da pričamo sa njim posle reklama. Hvala ti, Stefane. Hvala vama. Vidimo se danas. Hvala vama. Ćao. Imamo još nekih 16 minuta u programu, pa da ne dangubimo previše. Dragi Jelić, jedan od članova, jedan od braće Jelića, najmlađi, je li tako? Ovo je braće Jelića, najmlađi. Je li teško biti najmlađi od trojice? Ne, ne, ne. Mi čak često se dešava da kad smo Žika i ja, jedan pored drugog, normalno rade često, ovaj, najčešće na Dunavu, nije u bendu. I onda... kažu, ko je stariji od vas dvojice? Sad, da li je Žikan gurno nekog da kaže da sam ja stariji? Ali je, ovaj, kako to godinama ide, mala je razlika zaista vizualna ko je stariji. Pričali smo malo pre o biciklu, evo sad i u ofu pričamo. Ja nisam znala da, ja znam da ste vi naklonjeni Harley-ima i da volite da vozite motore, ali ti, dragi, baš voliš i biciklu. Ja biciklu obožavam, da budem iskren. I ja svakodnevno po Zemunu, pošto živim u Zemunu, vozim biciklu. Jutarnja je varijanta, probudim se, šta bih danas kao nešto da spremim za ručak, ajde, pa najbolje da odem do pijace. Sve to blizu, onda malo se provozam kejom,
vidim neke ljude, popričam, popijem negde kaficu i... Jel to znači da bicikl ima i obaveznu korpu? Ne, kod mene ne. Ja sam kesadžija. Namotam oko ruku i balansiram. Čak ne ni bisage, ništa, nego kese. Kese. Mada sam protivnik kesa, da budem iskren. Ceger neki, lepo se stavio. Morat ću nešto da smislim, da, ajde, razmislit ću za ovaj. Još nismo mi stekli tu kulturu, isto kao što nemamo ni kulturu vožnje bicikla, baš u onolikoj meri koliko je to negde u belom svetu. Ali dobro, kako je biti motorciklista u gradu? Pa meni je dobro, ja nemam nikakav problem, čak mi kažu kako to sa toliko velikim motorom ti se voziš po gradu. Pa morate da budete pažljivi, morate da imate preglednost 360 stepeni, znači totalno, malte ne ono i ko je iza vas i sa strane i kom nailazi, ko koči ispred vas. Ja ne znam zašto je ljudima strašno teško da daju pokazivač pravca kretanja. Oni znaju gde idu, ali mi ne znamo gde. Ali iskustvo me naučilo da budem obazir i da prepoznam da li će skrenuti levo ili desno. Iako nije dao migavac. Neverovatno, ali to je, eto, verovatno dugogodišnje iskustvo u saobraćaju. Ne samo da je to važno za vas, motocikliste, to je važno i za pešake. Često primećujem, i to mi stvarno neću reći baš klasično smeta, ali sve češće pojava je da vozači na jako važnim raskrsnicama skreću bez, dakle, davanja znaka na koju će stranu. Neverovatno. Pa ja ajde kažemo da to je ipak, ne mislim nekultura u onom smislu, nego vozačka nekultura. Mi imamo nekakav problem da stalno tražimo neke pozicije i mesta. Ja kažem, evo recimo na Brankov most da navedem kao primer. Automobili stalno nešto idu levo-desno. Ako je ovde malo, ako je jedan auto otišao malo napred, znači ima tu bržiću da se krećem. Stalno neka brzina u stvari. Neka krenu 10 minuta ranije i nema problema, nema tog stresa. Nema, mislim, prvo i mi ćemo biti bezbedniji. I oni će se ugodnije voziti. Jer ako ne morate onu varijantu, znate, ja sam jutro da bi došao kod vas, ja sam pošao na vreme, kao da je gužva. Da, da. Računam, kažem, pa možda se desi negdje, možda čak i da mi guma pukne. Šta ću, mislim, dok nazovem taksi ili ne znam već koga. Tako da to morate da predvidite uvek. Mi kad idemo na koncerte, ne idemo knap, nego idemo 2 sata ranije. Iz tog razloga što može da se pokvari vozilo ili eto defekt, dovoljna defekt, ili da se desi neka saobraćajna nezgoda gde morate da odstojite pola sata ili sat. Ili da tražite alternativu. Jel svi u bendu vozite motore? Ne, Žika i ja vozimo motore, ova dvojica su mladi i njima ne dozvoljavamo. Ne, kaže da to obično ide sa godinama. Što si stariji muškarci, navodno, kao kad pređu neke godine, počnu da razmišljaju o tome da nabave neki motor. Oni cijel život vozimo motore, tako da nismo vozili Harley, vozimo neki 10-15 godina Harley, ali smo vozili razne motore. To sam baš i hteo da pitam, evo da samo podsjetimo, koliko postoji i u grupa? I u grupa postoji 49, sljedeće godine 50 godina. Znam i namjerno vas to pitam, pa kad sad govorimo o svemu ovome, pade mi na pamet, a jeste li počeli svoje vremeno sa Vespama? Pa da, ja mislim, moram reći da sam počeo svoje vremeno sa jednim motorčićem, da ne spominjem firmu sad, ajde, vjerojatno to je reklama odmah, koji je bio nekih 49 kubika. I to je bilo... Ima je kajš nekakav. Kao što ima sad Harley, to je taj prenos, nije imao lanac, nego kajš. I to su neki motorčići s koga vi možete da skočite i da se spasite. Sa ovih velikih nema skakanja, nego što vam je tu, to vam je, držite se čvrsto za koliko to možete za motor. Sva sreća, on ima neke, izvinjam se, on ima nekakve bezbednosne rollbarove. Bisage isto dosta znači ako su napunjene, tako da ako se vi prevrnete na stranu, ipak to vas drži neko i amortizuje da se baš ne ogulite, izgulite, što bi se reklo, mnogo nego malo. Ali moram da primetim i verovatno da će bi se ljutili neki bajkeri ako ne bih napravila tu paralelu, postoji velika razlika između vozača
Harlija i onih nekih, da kažem, bajkera koji voze neke ljute mašine, jure 200-500 na sat i to. Vi uživate u tom mnogo više. Postoji ta razlika da mi se vozimo na dva točka. To je isto i mi smo u saobraćaju kao i oni. Međutim, oni imaju, neću da kažem da su malo neiživljeni, ali imaju tu želju da daju gas i da podignu motor na zadnji točak i ne znam zašto to rade, ali eto, ja bih da sam u gradskoj nekoj vlasti napravio neku pisticu gde mogu zaista da ljudi uživaju u toj njihovoj brzini, a da ne ugrožavaju time sebe i druge. Mi pronašli su motori teški, da budem iskren, oni su blizu 400 kila. Da. Mada oni, nemojte misliti da su oni spori. Neko, mi uživamo jednostavno. Ne vidim razlog zašto bi jurio, ugrozio sebe i ostalo. Pa dobro, ali čak i vožnja automobilom, pretpostavka je trebalo bi da podrazumeva uživanje. Vi ste bar ljudi koji su proputovali... Kilometri i kilometri. Da. Hiljade i hiljade. Da, izvinjam se, ja moram samo da se nakrašim. Naravno, molim vas, slobodno. Ja sam pevač. Tako je. Pa ne, naravno. Ne, nego ja izjutro ovako, oliko baš i ne pričam, da budem iskren. A jel imate to jutarnje upevavanje? Nemam. Ja nemam uopšte upevavanje i nemam nikakvu pripremu. Sad sam tela da kažem, ja koliko sam čitala u nekom intervju, ja mislim baš Dragi da je rekao, mi smo bend za 3-4 gruva i uopšte nema nikakvih priprema. Dajte nam struju gde da se uključimo, naštimo se i počnemo. Što znači praktično da ni pripreme za ovaj koncert na Adi Ciganliji nemate neke velike. To je 14. Da, to je 14. Da, Garden, sad ne znam šta... Nešto se pijucka tu, vjerojatno, u toj baštici. I ovaj... Faktički je otvaranje sezone Ade Ciganlije. Kupališne sezone, da. Da, čujem da sa nama isto te večeri nastupa i Galija. Da. Tako da, vjerojatno su ono tražili da najiskusniji ili najstariji otvore. Čekajte, ja mislim da je to logično. Vi ćete biti na kopnu, a Galija po logici stvari u jezeru. Pa ne... Gurat ćemo ih u jezero. Evo, samo ću da naglasim, evo, znači, koncert počinje u 8 sati uveče, bit će koncert u grupe i Galije, i ono što je nekima vrlo bitno, koncert je besplatan, tako da može da dođe kogod hoće tog 14. A da će, kažu, pored besplatnog koncerta obezbediti za sve posetioci i besplatan parking u neposrednoj blizini. I u pitanju je makiška strana Ade Ciganlije, znači, s ovu stranu. Uz stari obrenovački drug. Tako je, da. Jednostavno, to je to, kad čovjek malo se vrati. Sad jedno pitanje koje vam svi postavljaju, a ja ga samo iznosim kao zapažanje, šta znači jedna tradicija koju vi održavate, pa to je i sam naziv grupe. Je li bilo pitanja kako to sad vi se zovete U grupa, a te iste države po koje ste nazvani odavno nema? Pa bilo je pitanje. Bilo je još u vremenu kada se predosećalo da će to do toga doći. Ja moram da kažem, nažalost, bila je predivna jedna država. Ja sam obišao bar jedno 6 puta sa U grupom. Turneje smo imali po 2-3 meseca. To je sve sad smanjeno. Nemam žal u tom smislu da sam sad jugonostalgičan. Ali... moram reći samo da i dalje je ostala ta varijanta da smo mi jedno tržište, da smo mi jedno jezično područje i često se kaže domaća muzika. Ja moram da kažem da je ipak hrvatska strana muzika, da je iz Bosne strana muzika. A ovdje se tretira puštanjem na radiostanicama kao da je to, ili, ajde, muzika regiona. Mislim, šta to znači? Ja to samo moram da kažem da bih voleo da malo više i te države o kojima ja pričam puštaju ovdašnji zvuk. Ovdašnje, da ne kažem srpske, ajde. Ne delim muziku uopšte na nacionalnost. Ali bih voleo da neko potegne malo pitanje i da kaže kolika sredstva od ZAMP-a ili ne znam zaštite autorskih prava se vraćaju, odnosno idu u te države. Svi vode računa da pomažu
nekim mladim naraštajima i u ovom slučaju mladim bendovima kojih ovdje ima, ali nemaju prostora i nemaju mogućnosti da pokažu ono što znaju. Nemate ni televizijskih emisija, ranije bilo barem jedna ili dve Da kažem rockerske, mislim, i koje svega, su svega bilo i šansu tim mladim tako grupama, je, demo tako grupama. Je, da. Tako je, tako je. Pa dobro, postoji neki demo band, ovaj demo na RTS-u, ali to je sve, kažem, vrlo, vrlo slabo se vodi računa i vidjet ću neko da potegnemo to pitanje negdje na Skupštini Sokoja, Saveza kompozitora i tako da. Da, imamo li mi tog potencijala? Da, imamo sigurno, rock. Imamo. I on, nego, ja kažem, ako im omogućite da negdje nastupaju, da ih neko vidi, onda će ih i angažovati i oni će doći do nekih materijalnih sredstava koje će im biti neophodno da mogu da nastave dalje. Zašto ne opstaju mladi bendovi? Ne opstaju zato što financije su problematične, nudi im se mogućnost da sviraju negdje u okviru nekih postava, gdje može odmah zaradi novac na nekoj svadbi ili nekom veselju, ne znam već kakve su se priredbe, angažmani u pitanju. Ali samo im malo, kažem, dozvoliti ili na nekim festivalima, bez obzira, jako je Beer Fest u pitanju, pa neka dozvole u tim prvim ranim satima tim mladim bendovima neka pokažu ko hoće da ih čuje. Znate kako, mi smo u početku, ja kažem, skoro 10 godina svirali samo da nas neko čuje. Da, da. Treba krenuti od nule u suštini. Znate, greška mladih bendova je što nemaju tu, kako se kaže, istrajnost. I nemaju strpljenja. Pa to. Da. Moraju da je se... Jel to ono čuveno u svakoj oblasti života, pa i u muzici, očekuje se uspjeh preko noći. Ili ga ima, ili ga nema. Niko ne kalkuliše da morate i da se dokazujete. Pa prvo morate da radite iz ljubavi nešto. Tako je. Da ulažete. Ako, tako je. I onda će to neko prepoznati, nešto se desiti i tako dalje. Ja ću samo sad jednu digresiju, pošto smo pred kraj, pa da ne bi propale karte. Ako hoćete da idete do bioskopa večeras, Kombank dvorana vam poklanja 2x2 ulaznice za 19:45 večeras. U pitanju je domaći film, zove se Između dana i noći. Film je bio, ako se ne varam, premijerno prikazan ove godine na Festu, sada eto i u Kombank dvorani od pre par dana. Jedna lepa priča o ocu i sinu u tri vremenska razdoblja, kraj Drugog svjetskog rata, vreme pada Berlinskog zida i nakon raspada Jugoslavije, nekako tema koja se manje više uvek dotaknemo. Pošaljete samo ime i prezime na 069-88-37-058, znači 069-88-37-058, večeras 19:45. Odete recimo da vozite biciklo od 4, pa u šetnju od 6 i tamo se odmorite. I uđete u bioskop i zadremate. Mi smo na kraju i verujem da niste dremali, da smo vas bar malo probudili, da posjetimo u foto finišu još jednom na ovaj koncert, otvaranje sezone. 14. u 20 času, a sad ne znam da ćemo mi biti prvi ili Galija, nebitno. Možda ćete se naći u isto vrijeme na sceni, ko zna. I sve Galija je ben sa velikim iskustvom, moguće, tako da... Moguće. Sve je moguće. Da. Dragi, hvala puno. Vidjet ćemo se mi, ja sam sigurna, još verujem da za 50 godina, sljedeće godine, da sigurno spremate nešto. Bože zdravlje. Mi spremamo sad, vidjet ćemo samo ovoga. Šta će kuhinja da izbaci? Pozdravite Žiku. Hvala vam. Baci je vruć krompir vama ovog jutra, tako da... Pa ja sam rekao da on je namazan i rekao je, idi ti, kaže, onda će voditi i doći više do izražaja. Zato što ja inače nisam nekakav govornik, ne volim da gostujem, da budem iskren, jednostavno to mi teško pada. Ali bili ste, bar koliko ja zaključujem, opušteni i hvala vam na tome. Tim pre, zato vas i volim više. Hvala. Hvala puno, dragi. Veljko? Kako si joj rekla, hvala puno, dragi gledalci. Pa može i gledalci i slušalci. Ma da nikad nisam volao tu frasu. I samo da vam kažem da vam je divan studio. Hvala. Prostran, lepo, znači ovdje može da se svira uživo. Može. O tom potom. Radit ćemo o tome. Ništa, sljedeći put da dođete sa gitarom. Ne, ja sam, svi. Može, držim za reč. Znam da volite to. Vidimo se. Mi se slušamo sutra, odnosno gledamo ponovo od 6:30. Ćao.